Ти ти играш шоки? My kingdom's finally come. А, бре, како? А, ти да гледаш? Риба е рекао да ти да игра, сад ќе да дојде. Ти си онај настранен тип што воли да гледа. Ајде да одиграмо ово како смо почели. Где пера? Super pera bio, da? Da, da. No, sad pravimo ekipe, evo ga Minja. Kak je super pera? Sa 3. Sa tricama i četvorkama. Pera. Su p, 3, r. P, 3, r, 4. Dobro je bilo ono. To je samo početak. Simo, ovo ok ovako ili? A nije baš. Jel? Evo, kao neki ovaj... Prejaki smo, prejaki smo. A šta pa glupo da s neki pera ovaj play u spektatorima, ajmo 3 na 3 neki mak. Ajde. Ajde. Ne znam, Shorty će da igraš dok se ne skupi ljudi. A neće Shorty pera da gledaju. Ili sad, ajmo ovako, aj ovako, aj ovako. 4 na 4, ima nas onda, a? Deathmatch nek stavi, a? Ne, ovako će. A jesi zvao Minju, Svinju? Da. Gdje je majmun, tu je... Šuljaru je. Nisam dobio invade. Majmune, ja došao sam tamo, posudim ti bogove, neću da mi odgovoriš. Znate, očipam nos, pusti me u... Nerviram se, ne mogu da dišem. Evo, što ne uzmeš onaj nazik ili tako neko sranje, meni to uvek otvori nosi. Zavala, mislim sam se... Ja mogu magistarski rad da napišem o svim tim sranjima i šta sve sam uzimao i šta nisam. Znači, nazika imam u svakoj fioci, bukvalno otvoriš, brate, otvoriš frižider, nazik. Možda se od onih, kako beše, bio je neki lik koji ima zub u nosu. Fore je u tome što ja vjerojatno imam opet polipe. I tako sada u posljednjih, ne znam, 2-3 godine na svaki par meseci tako kreni mi neko sranje u nosu. Nekad bez temperature, nekad sam blagom temperaturom. Odmah krenem antibiotici, nazik, ispiranje, ono... Svim mogućim što imam, razumiješ, fiziološki rastvor, slane vode i šta ti ja znam. Nego fora posle odvikavanja od tih nazika kapi. Da, to je nezgodno. Znači, ja uspijem to da isperem, očistim sve, ali onda opet začepio nos. Ej, bobo. Ja, tako da vas ne smaram, uglavnom, eto, zato sam... Evo, šta je, nećemo se 100% cijepiti. Pa kako cepljenje, čovječe, radije ću da me cepa crnac neki nego oni, brate. A imaš rail struju i raketu beskonačno. Ne moraš da kupiš, imaš ta tri oružja, ali samo njih imaš. Da, poleš, vini, ti te dama. Da. Čija ovo ideja, bro? Jao, Minja nema ability. Da. Neće ovdje igra. Nema instrumenta. Da, evo izašli. No, pasivno.
Nisi ja pokušao nešto. Da struja, bre. Opa. A struja mu koliko da ono dunje je. Ovi brevo, nekad nešto pogodi. Hodi vam, debeli, da ti stavim. Samo znaš skuze. Da. Albo ostatku sima slobodni ste da pravite ovih tragove. Samo nemam granate, jebote. Aaaa! Vidica, magic! Evo. Dosta mi je TDM, moram da priznam. Keine Belohnung der Welt reicht dafür. Oh! Yes! A, da! Razumio bih preko njega, pošto je nizak, ali... Kroz njega... Ništa, bravo Miloše, ništa. Dobro, ne. Bravo, bravo. Kako mene toliko dobro izgledalo. Prebacilo. Prijebačilo. Prelovo sam ga, bravo što je to. Šta? Šta bravo? Relovo sam... A ne, relovo sam ovdje sam ti dobro. No frag for you. Ebe, kad ti hoćeš da forsiraš tu grančicu. Jebe. Sterao si, sterao, šta? Vaha! Gdje si imao kvot, imao? Kvot? Firmi foče. Oče. Ko oče? Fakin oče. Otac Foki. Stari Foki. Ulaz u teleport 10 dinara. Ono su sve bez odnosno. Se vrate na početku krede. Evo ga simu, ja. To nije poenta koliko relova mi pokupiš, nego koliko ti pragova daš. Zovite Dunju, koja je party pooper. Wait, check. Au. Možda i mene zva. Tak, bude kad... E, nisam tu. Ne smijem reći, zaboravim se, ko je tu? E, nisam tu. Umri, umri. Uuuu! Bije smijene. Bez tebe. Vaha. Hahahaha.
Sad će kod, sad će kod. Ti si ima je. E, dok si igrao? To Stojane, Stojane, reci mi, kako se zoveš? O, pera me, lega. Penetriru me. This is nature. Jesi ga našto je? Pa jesi. Ako jesi, čuti pucaj. Nicht schlecht. Ende der Glückssträhne. Ko je ovo kampersko udruženje, ne? Kampersko udruženje. Simina liga ova, kak se zove. K.O. Kao hobiti, znaš. Ovi se zove Simići. Opal si Simće. Ovo je sterao. Mislim da je Sima. Nemoj da uzme roketa. Ne znam jel ima u Hrvatskoj kod vas još ta pašteta, zvala se Fish B. Ne, ne zvuči mi poznat. Riblja pašteta, stavila se negdje na... Ne, od Rebic imamo Margetu, Evu, još par. Margetu prodaju i kod nas, taj Fish B se pravo. Imamo slovenska Margeta, dobro. Margeta je slovenska, koja? Dobra, dobra. Je, slovenska, da. Meni je najbolja pašteta, nema bolje. I ne, objektivno. I čajna i riblja i košta duplo više ovih pašteta i s razlogom. Baš je ogromna razlika. To ti šeće, umilja košta s razlogom više, jebik. Pa da, s razlogom jer su lopovi. A Argeta ima ipak kvalitetnije sasvim. Što ćeš? Kvalitetnije su priče. Ne valja nijedna. Pašteta, ali... E, pa to ti gleda Argeta je, u odnosu na druge paštete, ono, luksuzno jelo, tako da... Da, da. Pašteta. Ali kažem, jedna limenka Argeta je ono 9 kuna, pa ti vidi. A ove druge su po 3-4 kune. A jebi ga, a čuo sam, čuo sam dosta takvih priča. Kak je ve radila, to je zamjenik šefa prodavnice, Centroprom, Centromarket, to je bilo sad Maxi kod nas. Bucku zovite. A mene? I ovaj, stigne sir u onom limu velikom, u kutiju, crveno. Ezoki je to, izvinjavam se. Da, ali on kao, ne znam, ako je višak, gdje ide da igra Apexa... Ko je višak, nek igra sa mnom, u paru. Sjednete na... A on priča, Zoki, dođi na naš kanal, brate. Priča sa Šubijem. Ne, nego priča sa ovim No More-om. Šubi ima svoj Discord, šta ti... Da, zove mene, rekao, brate, igramo turnir, jebote, šta sad? Rekao, ajde dođi. Rekao, šta si ti ljud, tako, ne znam. Ko je ljut? Pa ne znam da li što ga onda stereo mutirao, mislim nije mi jasno ništa. Ne, nego je Dundi krenula ko je ljut, pa tri tačke. A da. A vidi ga ovo je. Jel hoćete sad, evo ima nas koliko 10 da naprimo timove ili ne? Ajde, ajde, ajde. Bez Okija. Mogu ova dvojica sa drugog Discorda biti. Zoki i ovaj kako se zove, Tata na more, ovaj da. Dobro, da. A da, ajde Zoki na more, čekaj ga. Ama neće igraju Apexa, man. Ajde, hvala. Evo, pisao sam. Kanal, ne mogu da ti ja prenosim, nisam ti ja žena. Što ti ne odigraš? Ej, gde si? Ej. Evo, bok. Ajde, bok. Zovite. Bok, bivši prijatelj. Gde si bivši, ovaj... Timo, jel ti otvaraš challenge? Ja. Jesi igra turnir, oće biti? Da, Timo, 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 Simo. Timo. Evo! Gdje si ti, Bog, te uvoziš tako igra?
Ako će turnir da se igra, hoću. A u Quake? Mora kako. Ali samo protiv OK igram. No, dobro, ajde, ako nećeš Shorty... Hoćemo iste ekipe, čekaj. A da. To je tamo recite Scale. Ali ja neću, ja neću igrati ni Scale, ni Sorlaga. Može tako, ja igramo Poki i ja. Ma igra je Sorlaga slobodno. Dosta. Pa neću, ajde, da bude opet. Kuknjave. Ma nije, pa slabije si. Kaže Flag, hoće i on za 10 minuta. Pa sa kim ja igram? Kome, koga ste mi vali? Nemam pojma. Evo ga i Mali, Mali igraš turnir. Zoki, Zoki i Mali. Mali, tu. Da li igrate turnije da znamo ćemo... Mali bre. Pa Mali ovaj, ST. Ti si Mali bre, a nemoj tako da me vređaš. ST Protić. Ma znam. Jel vi sad idete igra turnije? Da, jel hoćeš sa Zokije? Pa ne da mi se, ajme. A što će ne da... A nemoj me jeba. Oču ja sa Zokijem, čekaj malo. E, ovamo kao, ajde... Što ne staviš polo. Zokije i Fokije, jesu pre? Nije da Zokija, da... Mali i Fokije su... Mali i Zoki su... Mogu da igraju ako hoće da igraju sa klačevima. Da. Ajde, stavi. Ajde, Mali, jebiga, kad se treba tebe svi da followujemo, da se imamo, može. A ti sad kad dođeš na turnir, ne, ono, obradine. Odmah će popadne... Brate, ako se čoveku ne... Minja, slušaj me, niko neće da se tera. Kao tetra što je izbrisu na kraju, znači ko hoće igra, ko neće ne igrati. Vidi, da bi ja zabeo diktaturu, moraš malo dođeti. Evo dobio još jedan. Imaš šta da metneš obzirom na poruke koje slao na Viberu? Nisam se cijepio. Mogu ja da igram i sa Šubijem. Ako budete... Neće onda igraću, ja, aj, igraću. Evo, Mali Zoki, ajde. Nema posle tako na silu igru i onda obriso Quake. Ajde, Sima, Dunja, Snake, Pera, Fok i ja, ali ja igram sa ono, tipa... Petra Fok i sam sebi kriv. Evo, igraću Snakes. Stereo i ko je ostalo? Čekaj, Stereo i Riba. Spinnenes, Stereo i Riba. Must single. Ima vremena za double, brate. Ma nema. Jel Stereo, Riba, ovaj, veteš olju, kadu, šta Riba? Riba, Stereo, kasetofon. Mislim da ne treba da igraju Stereo i Riba, ne može da igra Stereo i Riba. Može, daj za treću. Ne može, evo. Čekaj, ovo je Šuljko i Foka, ne može Stereo i Riba. Mislim da je treba da se to promeša malo. Šuljko igra sa Nix i sa Slash. Čekaj, izvini, Foki i Minja. Ne, razdvojite Minju i Fokija i izmešajte sa Ribom i sa Stereo. Evo, ja ću sa Stereo. Eto, dobre, mislim da je to bolje tako. Ali onda igram sa mojim čempovima. Što ti tripaš da si ti najjači, ja ne razumijem. Znači, Foki, Stereo, to ti je prvo. To ti odmaj pobjednik i možeš završiti turnir. Stereo da ja samo ovom da igram, sad ću doći. Šilja riba? Mislim da znam ko dobiva večera. Ti stereo šilju ribu, dobro. E, da, samo riba. Se ja nisam još zagrio, ljudi moji, nemojte da omak krenemo. Nije nikod nas, molim te, ti kad kreneš s tim plakanjem na zagrejanosti, evo ja sam sad ušla. Kod tetrapog sa pingom. Nije nikod nas, tako. Ima i Dunja. Dunja i Sima. Dunja i Veske. Evo Veske si stvori odmah, buf. Neki pera. Mal igra sa... Velike. Jao, već pratimo. Simovana Dunja. Čekaj, za nemamo šesti. Flag, ovo će Flag da igra. A i gde je ovaj, kako se zove, Šubica? Šubi se ljudi. Flag je Šubi, brate, to je samo destruktivna ekipa. Ali šilje. Čekaj, jel će igrati Flag? Rekao je da hoće da igra čovjek. Da, igraće Flag i daj da pitamo Šubija. A di je Flag, mislim? Ja sam vam pustio poruku, ne reaguje. Kome je Flag rekao za 10 minuta? Rekli smo vrijeme. Ono što se rimuje sa Krut.
Trut. Trut. Šut. Istovara šut neki. Mute. To na put. Da. I ovaj, kastovat će zut. To je baš kjut. Što bi Nemci rekli, prosipat će blut. Da. Ili možda... Da. Ili možda šut. Rekao sam, u dupe. Već rekao ne, ja sam ne, rekao šut. Od dupe, ne, nego šut od građevine. Ono, da. Da, a, šuta, da, mi to zovemo šuta. Li, na, crkla ti je džunta sa sitan nut, koja ima sitan nut. Juče smo stali dva puta na ugibalište. Ne. Šta je sad? Kao nekada. Kaže waiting. A vidiš marš. Što je zajebo? Šorti nema pojma. Lume. Prilivade, prilivade. Hoćemo igrati kao prošli put, ono, paralelno. A pilo ja, nego ćemo... Pa da, tako te riski. Najbrž. Zavisi od prekidača. Pa smučke nešto random je, te samo daj. Uvijek radi dok više ne radi. Dobro, ali evo vidiš imaš... Pa dodaj, imaš plusić, dodaj. Vrati nazad, idi na playoffs. Play, to. Playoffs. Bio si placement. Placement, playoffs. Placement. Plus. Mali Zoki. Ja i Pera smo drugi seed. Ti bi sve nagotovo sad. Ne može, ne može. Osim ova na Dunja. Šiljata riba. Ali uopšte nije. Ja i Pera igramo protiv Dunje i Sime. Le, le. Dobre. Čite, če, ako se pojave ovaj... Flag. Mislim, Šubi 90% neće. Gde bi samo... E, čekaj, čekaj, čekaj. Daću te lead shorty. Idem samo dolje pokupit... No, ajde... Pravi invite za mene i za Peru. Peru napusti party. Napusti Sara. Ajde, Simo, pravi nam party. Zašto ja? Zato što si ti započeo sve ovo. Evo, evo, da, da. Šta, ovdje ćemo da ostanemo? Ljudi, kako ćemo ono za mape? Jednu bira jedan tim, drugi i treći u dogovor. Da. I sve mape su u igri, jel? Sve mape. Evo, Skriptex, Peter, E, pa čekaj, ni ako dođe flag, može i Skriptex flag. A, pa napravljen je ovaj ljesica. Ne može. Neće, red spirit izađi iz partija. Pali nam jedan Pero tim sve. Pero izađi tamo iz partija, Pero. Pali jedan tim. Aj zove Skriptexa, doće spet. Može Sima da te zove, Pero. E, pita Šubi. E, oči izgleda, evo, Šubi. Ma da. Sam... Je li moguć? It's Skriptex. Ej. Da, vidim ga ja. Ćao, ćao. Ovo. Jo. Želiš uvijek kako se sramotimo. Znači, šokice, stavio znači no more flag. ITS. Pa ako, ako se pojavi. Odvojeno SC Riptes. Evo ti u partiju. Čekaj, to menja nešto, jel mi dalje igramo sa Snakeom i Perom?
E, Shorty, veruj mi, ništa nije u životu defensivno. Flag in omor, to mora da bude neko da prisustuje njihovom. Ako me razumeš. A brate, Shorty, mogu si ti, brate, sa Skriptexom. Koji ti đavo je, bote, što nećeš? Evo ti ga flag. Baci flaga. Flag in omor. No flag, no flag, no more flag. Ako... Ali s kim igra čovek Skriptex, brate, on je... Komplikovano, mogu ja sa šubijem. Ne, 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 evo ga. Ali, pa evo, ko sve želi da igram? Ko još ostao? Znači, došao je flag, Skriptex, mali, ne mali, nego ovaj, no more. Ili sad jedan višek? A sam se podmećeš, evo te trebao si Simi da uvoriš. Hello, motherfucker. Da on to radi. Polako, nigde ne žurim. Da, nigde ne žurim. Aj, malo brže, stvarno. Eto. Jo, kako će flag da izgori s njim? Kažem, to se mogu rekao. Šubi rekao da nije dovoljno dobar da igra 2 na 2 s nama. Ma jeste. Pa naravno da je, mislim, ne znam zašto je brio prošli put. Alo, pozdrav, gdje ste? Gdje si, preti, jebo te 100 godina. Evo vidiš. Od kad te odro šupi nisam ti vidjela uopšte na Discordu. E, bio je neki dan. Šta ti rekla? Nije ga bilo bre u... Stero me s igre, jebo. Ma ne, Roko sam malo Diablo za jebancije. Ako, ako. Šta ima, jeste dobro? Ne, ne, ne. Svi smo ono, fasovali omikron. I, ozbiljno? Mene neće, pa neće. Ah, neće ni mene. Okay. Ljudi, hlade mi se LG. Hoćemo. Stavio si 5. Valjda trebaš sad update-ati i stavit 6. Tigara? Aha. Stavio si 6. Da. E ono, validate, di si zadnji put bio. Agori nas add, jel moš add na seeding, di si sad bio malo prije. Samo napravi novo, brate. E, ja si složene ekipe, ili? Feel all. Da, samo yes, da uradimo yeah. Bracket. Ne, ma dobro to, nego tamo na placement ili gdje već. Evo me! Gdje si? Evo me! Oh, u play-offs, vidiš gori, imaš Ed. Na seeding. Ed. I neće, a? Aha, zato. Eto, šta? Unlock on the all. All slots. Unlock all. E, sad može, ne može. Ovrat. Nula available. Znači, fali ti slot. Ajde, obriši joj. Aj, reset. Radi na ovo. Verovatno zato što runde nisu podeljene kako treba. Pod seeding imaš reset. Gore, na te tri točkice, gdje si im bio sad na unlock all, ispod toga ti je zadnja opcija reset. Aj, u play-offs. Ne tu. To je okej, okay, nego placement, bre. Placement, moraš da promeniš placement. To. Ili tu, pa možeš na to da klikneš. E. Reset, to. Reset. E, čekaj, moraš da promeniš. Idi overview. Overview. Da, jeste čudno, vidiš ovdje, ali idi ovdje na add još jedno. Placement overview. Levo placement. Overview. Playoffs, klikni na to. Da dobiješ nešto kad klikneš na to. Dobiješ. To ti je taj, ha, koja glupost. A što je unavailable seed?
Pa zato što nema, runde nisu podeljene kako treba. Kapiraš? Što trebaš da obriše ovo, brate, samo da se ono reset, lupi reset sada. Šta, šta ako klikneš na reset? Ajde vrati na ovo malo pre što si bio. I, i reset i šta? E, ja i sad, dodaj jedno. A nema šesto. Moraš, ali moraš da dodaš seed, add, idi na add, idi add gore. Ne, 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 zeleno add. I sad dodaj tu, brate. Ne, tu dodaj dole. Ne, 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 ajde add. I dodaj bre no more flag, ajde. Add no more flag. Dodaj. Aj sad. Ali ide. Ali ima pet mjesta. Kako može da se stavi to, kako može to da stavi šest? Moraš da promeniš single elimination bracket, moraš da promeniš bracket, da napravi novi za šest timova. To. Evo ovde, configure. Modify to. Pa mora nekako onda promeni. Znači, idi configure, ne idi configure. Ili reset. Napravi novi. A da, brate, to obriši, delete. Aj sad probaj to. Ne, ne, moraš da promeniš. Obriši. Koliko je smeće zbagano, jebote. Eto, nije samo koje je kloša, ima i druge stvari zbagane. Sve je sjebano. Ma samo je kloša. Da, sad možeš. Dobro, i dalje nismo loši ko prošli Quake on, tako da. Da, da, on Iron Fist, misliš, ono je bilo komo na početku. Iron Fisting. Sad moraš da ideš random nekako, može random. Selektuj sve, sve, eto. To. Znači, prva igra posimovana dunja, šiljata riba i posimovana dunja. Šiljata riba, evo ti. Riba igla. Ajde, Simo. Ajde, onda Snečaj si čuo, ne igramo. Izađite iz Snake. Evo, ja sam lijevo parti. Nisi plegmaj, munčino. Ba, jebi se. Nisam te rekao da si došao. Da, da, da. Pa man ću da se zagrajem jedno. Koja je šiljata riba? Minju i ribu zovem. E, Peru treba da... Kako Peru da izbacim? Kick from party. E. Da, sam izađi što? Partija. Da. Samo polako. Pa ja... Kako kad... Pa treba da igram meč. Ja sam sama u partiju sa... Nema veze, hoće da kaže da će on da zove mene, tebe. A, okej, okay, sorry, evo, izašla sam. Izašla. Kako to misliš? Izlazimo, jel? Ne, mislim sam ono igramo paralelno ko prošli put, tri partije u isto vrijeme. Opa, deca. Sad, usam, sad drži, bre, drži, usam. Drži lekciju Peri. Ajde. Ovi Peru. Ode samo u toalet. Kako se odigramo? Peru, ajde izađi iz partija. Po deseti put. Peru! Valjda naš čovjek ima slušalice. Peru, nisam ti ja majka. Metira te. Reci mu šta ga sjeduje. Ujem posle ovaj, okagijom po glavi. Oh, to klagijom, naravno. Još da znaš gde stoji. Eee. Sad ću ga zovnem. Petre! A čekaj. Mislim, to je više na Zoki vrađan. Što smo sad svi u istom partiju? Pa ne znam, zato sam ja bila u onom partiju gde smo samo mi kao za meč. Bome, ja nisam ni u jednom partiju. A mi treba protiv vas da igramo. Naš. Ribo. Šta nisam? Ne, ja sam... Šiljata riba. E, koliko si igra na dve dobivene, a? Ali nisam ja u parti. Da je naš par... Previše nas ima. Previše nas ima. Pera nije u partiju, tako da ne znam. Ko igra prvu, to mi reci. Igramo... Odzove meni i Pera. Onda ću ja izaći.
Hoćemo Fok i ja i Snake i Pera. Možemo na drugom, ajde zvaćemo. Pa da, i Snake streama, pa da. Ajde. Dobro. Evo, pustio sam ja stream. A i ko je treći? Timin je veći. Igraju Flag i Šubi. Pa što ne igraju paralelno? Pa li igramo odmah kad bi... Pa prvo vi odigrate, onda mi s vama, ili? Ja ne znaju što skazala, stvarno, prošli put svoj. Snijeg me zvao, Snijeg ću. I Šubi ste slobodni prvo kolo. Da, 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 pa to pitan, da. Pera, ja sam u partiju već. I još neko je slobodan. Snijeg. Mali, a što radi? Ovaj Zoki već igra nešto. Zoki? Zagrijavam, zagrijava se. A, Zoki džida. Dobro, idem ja igrao na nešto. Ajde, birajte Dunja i Sima, birajte vi prvo. Simo, ćemo onu mapu što smo igrali prvu protiv Tetri i ovoga, Lamara. Ja... Ajde na Kiki Bulja, promeni Discord kanal. Aha, može. Blood Run nam pustio. Da, da. Tera da zove Snekija i dođu dolje. U Kiki Bulju 2. E, Dunja, ajde pređemo mi na drugi ovaj channel. Ali ja nemam toliko vremena. Već otišli. Prviš flag. A znam, ali šta da radimo sad, e? Čuješ? Šubi, si se vratio na Discord. Ne, samo da se dogovorim, brate, za ovaj, za duel, pa... Ali Šubi, šta da radimo sad, jebi ga? Čuješ, ako nemaš vremena? Pa ćeš da te razguzim jedan duel. Ma, hoćeš. Hm? Ček, igraj mu UHT, nema me sad zajebavat. Pa izađi iz UHT, igraj duel, pati. Ma jebate, duel mi se skrivaš tamo, mora malo ruku, nisam igrao 4 tjedna, jeboga ti. Ja se skrivam. Ti se buksaš tamo, druži, ja sreveš. Gubim duele. Shot at me will be your last. Ti bacaš komentar ovdje. Ajde, ušao. Prepare your team. Ne znam iskreno, ne znam kako svi igraju ovdje, ali sam ko igra. Fight. Mislim da ovaj tima dobar. To ne radi. F1 i onda ono, 1, 2, 3, 4, 5 playeri. Auto follow-a, hahaha. Ajde. Čeli, dobro. Mada stotka. Quad spawned. Enemy has the quad. Ooh.
to, nisu izbalansirane. Znam da su menjali, da su pre tankovi imali pun kurac health-a i armora, pa su to nešto smanjivali. Bili su brzi, tad su sporiji. Nis. Relativno sam nov. Igram ga u posljednje vreme dosta. Ja znam što ti smanjuje damage. Bolešćina, pa da. Da. Jo, skoči na njega, ubije ga. A dobro, i to je okej, ali opet onaj damage reduction kad upali ulti, to mislim da je još bolesnije od ovoga što se zaleti pa te udari. Da. Al tak i bez magije, nego samo se zaleti, samo hoda i udari. Koliko to 50 damage-a treba? E, ali ako ništa nije tek tako toliko baš trivialno upravljati ga, ipak ti malo onako uspori sens, moraš da prediktuješ. Bilo bi baš bolesno da možda upravljaš ono ovako. Da. Misliš kao nema spetanja, znači pravo ideš skoro. Da. Jasno. A koga gledaš, Quince? Da. Da, Quince pogodila direktno. Quad spawn. Stand. Your team has the quad. Sima. What are these ghosts I see? Crush them. Oh god, they believe. E, reci mi ovaj skin što koristi Raf, jel to onaj Doom Boomstick? Jel znaš možda? Za šoteru, da. Mislim da je to najjači skin, zato što ima najmanji view modela i ima i zvuk dobar. I ovaj rail mi se mnogo sviđa, brat. Da, brat, mnogo mi sviđa zvuk, ko metal kada pogodi onako, baš mi se sviđa. Ja sam uzeo onaj iz četvorki koji je skin. Zato to je bio za 100 onih kristalfića, to sam imao pa sam uzeo, ali ako bude na popust ovaj crveni njega će mnogo mi se sviđa. Ne znam iskreno da li ima puno uticaja ti view modeli i oružija zato i možda neki subjektivni osjećaj, razumeš, možda te nekako motiviste, razumeš, da nemam pojma, ili samo zato što su manji ili veći ovi modeli. Da. A šta misliš generalno, bolje igrati na centralno postavljenim oružjima ili ovo normalno desno sa strane? I'm
I ja isto, isto pokušavam. Da. A mi lepše izgleda kada je sa strane, ali mislim da je manji view model, brate, kada staviš po centru, manji ekran zauzima. Da, ali pak 10 razlika još uvijek. Uf. Koja direktna raketa od dunja. Koliko dila damage-a ovaj burraš? Između 50 i 100, ja mislim. 100 na kraju kad uradi. Šta, drugi put kad uključiš? Možeš dva puta da stisneš. Varno! Ja mislim da nije, ja mislim da ono automatski udari ramenom kada, kada ubije. A mislim kada ubije animacija je, vrate, da, da ga, valjda koliko ja znam, nema pojma. Izgledat će moja pretpostavka kada bude... Dobro, opa. Da, da, da. Incoming quad. Da, to je užas, bre. A igra se do 50 ne na vreme. Ili ima i vreme. Mhm, 15. Brzo. Times like this, I'm glad I'm me. Come to fireworks.
Koliko traje? Uje. Dueli. Ko je pobedio tu? Vail. Dobra, ne volim nju, ni Exile, pa posle te dve Blood Covenant mi je onako najslabije tri mape. Pa da, da, da. Meni Blood Run leži. Ali... Ali? Znaš da sam znao što da kažeš. Da, isto, isto. Mnogo onih teleportova, znači... Mada pazi, dva tanka. Što? Voli čovjek debelog. TPM. A, vi što imaju air control, dobro. Šta radi? You're about to see something special. Here come the fireworks. Pazi, imam solidan komp. U duelima mi drži 143 Hz stabilnih donekle. Da. Da, da, tu nekad pada, da. Ali to više, manje više nije koliko sam razumio do kompa, nego zato što je neoptimizovan igrice, ali tako? Pa znam bre, gledam bre, ljudi... Pa da, pa da. A dokreće se situacija ovdje, to što si rekao. Come bearing gift. Thank you.
torso's gone. A ko je ovdje, kome je brat, sestra? Aha. Yeah, kog to po... Da. A jeste znate preko Quake-a prvenstveno ili ste ovako drugari pa ste za... Jevo, mate, koliko do jaja. Do jaja priča. Da. E, veruj mi da... Da. Najviše volim da igram protiv onog Fokinela. Ne znam šta je... A, da. A reci mi, je li igra još neka ekipa igra u poredu ili samo ove koje gledamo? Da, ovaj turnir, da. Ha. Jok. Dobro. Danas sam baš gledao neki duel stari i baš komentarišu za ovu skakonicu, kako je Doom skakonica, ono padneš u nju i 100% te vraća nazad, brad. I najbast. Evo, mnogo mi se sviđa kod Quake-a što, opa, lepa. Što zavisi od kog moda igraš, totalno se menja ono game sense i sve, znači ovo duen i 2-2, dva različite sveta, znači totalno, da. Naprimjer, danas sam igrao 2-2 sa nekom prijateljicom koja je 1600 rankovana, a znači ne igram 2-2, igram samo duele i puboje, i uđemo protiv likova koji su 2000 rankovani. Brate, ono je kao da igraš protiv ljudi koji konstantno imaju kvade i protection. Znači, takav je osnijen, ne možeš da ih ubijaš, ne možeš damage da diluješ, a tebe tope, znači, za sekund ti istope. Bukvano, znači, nema pojenta igrati to. Znači, užas. Da. Da. You're like an itch that's just out of time. Da, vidiš, i to je lepota tih duela. Moraš budeš mentalno stabilan. Da. Stick my grenades where the sun don't shine. Know how this is gonna end? With you bleeding and broken and a buckshot size hole in your chest. Fireworks. Zavisi na kom ranku, na mom ranku nađeš za 2 minuta. Ma kak purac bre gol, 1400 to je silver neki. I to 1400 to me danas u Kenjalo da dobijem sve partije, ali negde 1300. Ma ne znam, svakako mislim da, znaš, i dalje sam na nivou da trcim po mapi i pucam, razumeš. Polako pokuštavam da... Ja kapiram kako to treba da si igra i sve, ali da to pretočiš u praksu mi je baš zajebano. Zato što nikad nisam igrao toliko brze igre, ove closed arena igrice, igrao sam drugačije tipove
FPS-a, ovo je za sebe, ono, nauka. Da, a ne znam, Diabotical, šta je to, znači, to je kao neka... Izgleda mi ono, fuš verzija Quake-a, šta je to? Ali ne isti fazon, bukvalno identično. Identično, šta je, isto oružje, sve. Pa koja je fora, šta je to, kopija ove igrice? Aha. Da. Koliko je popularna? Aha. Šteta što... Da, da, da. Dobro, da, to što je... Da, da, da. A to je generalno, mislim, svakom ko uđe u Quake-a da Quake-a nije video pre, znači to je ono, uđeš i prvi 6 mjeseci ne možeš da ubiješ nikoga rukom. A to je nažalost, da, bukvalno, da, mnogo moraš se posvetiš igri da bi ušao u to. Znaš, nije kao ostalo, upališ igru i... Da, da. Evo te ovdje peglaju i jebu ti kevu, razumiješ? Jebote, sjećam se... Ima još 8, da. Opa. I tu odmah. I come bearing gifts. Da. Čekaj, ajde. Let the calling begin. Protection spawn. Enemy has the protection. That's such a good example. You win. Enemy team wins. Ajde. Ej, jo. Aj. E, vidi, Šubi neće igrat, čorti. Pa jevi ga, ništa. Sa Skriptexom? Jesi ga kontaktirao? Tu sam, ali ne znam, brate, da odigra. Nisam ti jedan...
To će ti iznerviram, brate. Ma nema, ja znaš da se ja ne nerviram kad igram Quake, čoveč. Pa ne znam, da, baš sam gledao. Da, igramo, da, igramo, ajde. Sam da završite. Ajde. Hvala, bre, ajde lupite nešto. Ajme zove da gledam, ili? Na streamu, kako to ide? Awoken. Molten. Ajde, nek neko još kaže, ja kažem Molten. Šta, skripte su ćemo odigrati? Pa, ne znam, ako ti hoćeš. Ajde, daj se, banči, ajde, ajde. Ajde. Boli nas, bro. Daj, daj. Ko igra? A, ko igra sad? A mi? Igrali smo dvije, jel? Best of 2-0 za nas, da. Aha, okej. Okay. Su oni spremni? Doći. Fight. Nigde ne kaže da li je uključeno ili isključeno od toga jednog. A to. Mislim, ne mogu li ih bole dupe, ono. Tužno. A to je ista ekipa što je pravila Doom Eternal. Pa to je u okviru one Bethesda ili kako se... Bethesda. Šta kažeš, pošto? Aha. Da. Incoming quad. Kako nemaš? Tetri rejla za rejom.
Ali pogađa mnogo. Koliko ljudi dugo igraju u Fakeovci? Mlađi tu. Ja sam mlađi od njega. Da. Ne znam, ne znam. On igra isto. Ali igra trenutno turnir. Kako se zove? Super Pera. Ne seri Ćali i Sin igraju zajedno. Brate, koliko dobra priča, jeva ti. Ne mogu da verujem, da jaje. Da. Dakle si ti? Aha. Kako? Nisi. Beograd. Čujem da je dosta ljudi iz grupe iz Beograda. Thank you.
opasno. Jes. Nije bio, ne, bio je na killu, na killu bio. Da. Mislim da je težak. Nekako mi je brain. A da. A kako, koja je razlika njegovog momenta i na primjer Rangera? Aha. Dobro, znači nema limit. Da, dobro. Da. I Farlaga, da. Ima klač ovaj. Da, slash i... E, quick jetu nikad nisi. Dash kod. Ne znam. A pa to je isto fake neki brat. Ja sam mislio da je to neka vrsta Quake-a isto, nisam nikad igrao. Ako ih nađu. O, pa vidi ovo bre jevat. 200 damage, tj. Ne, 120 popio. Da. Jedan. Šta, nikako da nađeš dobar, a? Ali možeš, brate, sa ovim scope-om. Malo je trippy, ali je dobra fora zato što možda imaš dva sensa, razumeš, u isto vreme. Znaš, i onda namestiš ovo za sve što ti treba brži sensa za rail i LG scope, jebi ga. Da. Ja sam ga u posljednje vreme baš dosta koristio, taj scope i na ovom. Ali... Ne znam jebate.
Da. A, da. O, dobri. Znači, strašno. Ja sama dole tresem se, ovaj uzeo Megu debeli, brate, znači je rekao gotovo. Ali nisi videla, Simu sam ubio pored Mege. Znači da, ono neko... Da, da, dolazim, videla sam, da. Drugari, ko je pobedio, drugari? Jo, brate. Lupo pitanje, frende moj. Jebem, ti pladran, jebem. Da vam kažem da je ovdje, neizvesno. E, Shorty, ti se ne čuješ na streamu, to znaš? Ne. Sad mi kaš. Nema veze, vežba se glas... Bitno da se sad čujem, jebote život, brate. Jebem ti sranje. Sad se čuješ, da. Pa sad se čujem, baš ono... Baš pohvalno. Da, i igraju No More Flag protiv Sima Dunje i mali Zoki Foki Stereo. Tako da... E sad, No More Flag su u stvari Skriptex i Flag. I oni igraju protiv vas sljedeću. Ako hoćete, samo ne znam ovdje koga da... Čekaj, Lomor, šta, neće da igraš ubi? Neće. Ne. Kakav je Skriptex, a? Žena mu ne da. Je to Skriptex umjesto Lomora? Da. Kako igra on? Ne znam, čovjek ti je na kanalu. Sve. Sima streama, jel? Sima i Shorty. Pa Sima streama, jel? Ne pita me, Lamar me pita. Ne, ja streamam, sad igraju Ludaja. Mali streama. Jel u toku to? Ali protiv Foka i ovoga bre. Stereo. Stereo, da. Sad upravo i 24-21, sve vreme za po frag 2 razlike. Super. Evo, birajte mapu i to je to. A ko igra sad? Opt mi! Pa da. Čekaj, evo trebamo se poravim malo. Ajde, popi vode, ono, piški, umi se, otko znam. Par minuta, da. Nema problema. Ajde, pušti. Odma! Čekaj, koji ćemo mapu? Koji ćemo karti igrati? Ajmo Simo dole. Ajmo ruine igrati. Nemoj mi ruine. A je, pa dobro, ajde, birajte. To ti biraj kad tebi bude. Čekaj. Pa ne možeš da biraš ti, sad ste dobili, vrate. Pusti njih, tek su došli, treba da biraju. Dobro, nek biraju prvi oni, ajde. Ajde, neka biraju. Biramo ruine. Ajde. Dobro, ljeda. Da li je gusto bilo, brate? Da, baš dobar, baš ovaj zadnji meč, ja gledam, rekao, da li će, šta će se desi, brate, razumijem. Dima ima 8000 damage-a, Dunja imala damage-a ko minja, mislim, to stvarno, ona odirala meč života, jebote. Ja sam rekao, niste čuli, rekao sam da, ono, Dunja i Pera će biti most improved players 2022. godine. Pa je, ja sam mislio da igra Zoki, jebote, kako je krenula na Blood Runu, ono. Sam njih dvoja. Brate, Blood Run... Mogu da napreduju, šta pričaš od svih... E, šalim se, pa dobro, okej. Sam rekao najbolji noob, nego pogotovo Dunja igra 25 godina, ono. Pa dobro, bože mili, Zezan, ajde, šta se ljutiš od... Kažite kad hoćete da pustim, Red mi sam u koji call da pređem, ono. Pređite gdje god se dogovorite, brate, vas dvojica. Evo, odi u AFK chill.
A u cast, ako još neko hoće, ovaj, nek dođe. Zato smo izgubili, brate. Ja sam navikao u kick i ovo je bulje da bude. Aj, a, ovaj... PS1, PS1, 25. Bilo daje. Ajde, ako hoće neko dole. A možemo i odavde, šta je, malo nas. Pa može, može, realno može. Jedino što Snake, brate, komentariše drugi. Nema veze, brate. Samo ako nas nema milion, brate, razumeš. A slušam vas. A mi smo čutljivi svi. Da, sad će viš ovdje kad krene, brate, prosiravanje teško. Malo sramežljivi, da. Baš smo sramežljivi. Jaj, kako, ja sam bio ubeđen, razumeš. Keva me zove Minja i plače. Jebo. Napisala Dunja u četu, kaže, Keva me zove, ovaj... Minja i plače, kaže. E, kako me ubila sada ona kod Heavy-a bila? Znači, de? Instant sam puku, ja ne znam šta je bilo, raketa i ono ulti, ona je stisla u isto vrijeme sve, razumeš? Da. Znači, bukvalno sam ono dezintegrisala me, a bilo me tipa 300, jel te? To je pravim kod je da je instant. Da, totalno ono, nevjerovatno je. Brate, ja sam mislio smazat će tih. Bukvalno, brate, ono. E, još prvu kad sam vidio da igrate Blood Run. Jebote, ono, rakete su letile od niku direkt u facu, ono, nevjerojatno. Bilo je par puta. Sima Blood Run nije ovaj, promašio granatu, bukvalno svaki nije rev promašio ni na Blood Run, ni na Moku, ni jedan rev promašio. A, ko ovo igra, ovaj debelog, Skriptex? Aha. Da. I ovaj... Ali dobro je bilo, dobro. Nema šta, mislim, igrali su stvarno... A dobro, ribu zajebava ping, je bi ga tako da ide, bio je okay, malo kasnije sve, onak tako to umrem, ono, prije što si ne reagira, ali je bi ga ide. Ali dobro, eto, ja sam igrao debelog i od džaba. Da. Tresla se ruka nije, od prašta. Nije, jednostavno nisam mogli dovoljno damage-a, mislim. Ja sam imao relativno nizak damage, to ti je to. Nema veze, eto, bitan je dobar quick i dobar balans. Da. Pazi ovo sad. Šta gaš, Dunju je izgubili? Simu, bret. Bilo dobro, bret. Zatvorio ga dole u onom buđaku, brate, sa heltovima. I kao flag sad će da izađe vamo tamo, pa ne može. I na kraju raketa u glavu, bret. Bilo je dobro. Je stavi samo ono, da pratiš... Stavio sam. Nego Sima nije riknuo, brate, do sada. E, viš, sad je riknuo i flag. 3-3. Dobro. Boga mi. Mali, sad ga pratim, čovjek izgleda jako slabo diže miše. Šta, jako slabo? Slabo diže miše sa podloge, znaš. Aha. Ono, znaš, ne pomera niša nego mulja, onako. Da. On ti je LG majstor, to ti je taj žir. To ti je ako, znači, slabo pomera ovaj mišan. Mišan, da. Mišan od miša je mišan. Ne podiže miša od podloge, razumeš? Možda ima miš koji ima mali lift, koji ima veliki lift off, brat, znaš. Ima miš od polaki, možda ima miš od peglu, brate. Nikad se ne zna. Jebi ga, neko voli da kad ga drži u ruci da mu je veliki, razumeš, znaš. E, i mali pobedili, znači, kraj su ono, poludili, PSL. Ti mi još koristiš kao pagorenje. Čekaj, ili prva mapa ili... Prva. Prva, aha. Prva. Sima railer. Kako može s ovim railom bilo šta da pogodi, brate, koje meni ovo džubre od raila, znači. Ah, meni je najbolje za sad. Ja igram s onim malim, onim tiju. Pa ja, brate, ja ne mogu ni sa jednim drugim da igram, bukvalno, brate. Ej, ja nekako bolje osjetim sljedeći put malo da pucam sa njim, pravi neki zvuk. Da. Ima stvar koja mi se desila, igrao sam i sad kad smo igrali protiv Stereja i Foka, posle od pola partije provalim, ustao sam Peru da kažem da uđe u partiju, krenuo sam levi i desni kanal, brate. Aj, ovo je. Sjebo si ovaj sluške, brate. Ne, obrnuo sam. Brnuo, pa da. Pošto nema mikrofon i onda ne znaš, ima crvenu boju sa donje strane. Ja ono, da. Kako sam ispustio, tako uzo, sim pukli mi se jedno. Uzo kontra. Ovo igraju Corrupted Keep, igraju drugu mapu. Uff.
Opa! 11... 9, dobro. Flag je u zadnje vrijeme poludeo, brate. Baš, baš, da, da. Ne igra... Kada da vam kažem, samo da vam kažem... Vezano, vezano za, za Dunju, znam. Ovaj neki dan... Da, i da igramo Tinkus protiv... Ne znam ko je bio od, od nas još. Te ona i ja, to bismo dva put meč, rekao šta je ovo... Ne, ne, igra... Dunja, Dunja je dok je, brate, ti mate. Ja znam što je okej dalje. Mnogo je napredovala, možemo se zvezdamo koliko... Pa dobro, krenula je... Nije napredovala. Pa je, pa je, nije ovako igrala, sorry, sve ove... Zadnja tri mjeseca korak se vidi, znači možemo pričati šta hoćemo, će na te... Ovo sad kažem, brutalno je odigrao. Večki vazduh, dok je bilo ovde. A dobro, druge kad igraš na svom kompjuteru gdje se navikao kuviš, možda je zato ne. Pazi, Dunju, brate, počela da topi LG-ima. LG-50 postoje. Dunja, Dunja, Sirius Dunja, brate, znaš? Dunjlužen je. Dunjužen, brate. Delunja. Ne, ne, Delunja. E, ali znaš šta mi je, okej kad neko, brate, topi pogađa LGM, okej, to kontam, ali kad... Kad, brate, strafuje kao zver i pogađa to isto vrijeme s LGM, meni je to, ja... Ono, dobim proliv nekad kad igram unholy, brate, od ljudi, ono. Gleda, mi smo Quake 3, tamo igrali sa, sa ovim, kako se zove, gađali sa strafom, jer sense nam je bio ogroman. Onda smo struju koristili, samo strafom gađali ovoga. Da, da, bukvalno radiš mirror, ono. Mirror od protivnika. Naciljaš niša, naciljaš na njega i onda strafe levo desno i tako ga gađa. Da, pokušavaš movement da uhvatiš njegov i to je to. Sense je toliki, razumeš. Znači ja sam počeo sa sensom 25 da igram. Ojete. A dobro, to su bili oni miševi, brate. Sense ti je koliko ti je zaprljena kuglica, razumeš, brate. Ne, nije baš tako. Ma zajebavam se, pa igrao sam sa kugličnim mišem, brate. Koliko imaš kačamaka na onim osama, brate. Da. Jebate. Odeš u igronicu, brate, prvo što radiš je ono kao... Čistiš miša od kačamaka. Da, brate, a ono biber ispod, brate, fazan. Ono, brate, onda ti nokti puni ono zemlje, brate, pa kad dođeš kući moraš čistiš nokte. Evo. Sam uvijek imao u džepu one za uši, one. Da. Ma, brate, mogu si da isčupaš kleštima, brate, ono, vunu, razumeš. Pa, bukvalno, ne. To, ja mislim, ne postoje ništa prljavije od toga, brate. Pa, generalno, brate, od tastature, miša, telefona, razumeš. Slušalice jebote. I ovaj, i od frižidera drška kažu da je to nešto od najprljavije što postoji. I mobiteli. Da, mobilni telefoni generalno. Jebi ga, ono što najviše držiš po rukama to je... Rukama. A čilja, sam u pravu, a? Zato meni ruke se na kiseli kupu su se. I gorgonzolu, brate. Šta fuze Sima left the match? Sima, brate, odustu kao. Sima u fazonu... Šta je bilo, brate? Puko. Sad je 2-1, jebi ga. Pa je, brate, kom... U smislu, negirao se ili puko? Snake. Ajde, da begamo ti i ja, brate, ti smo hardware ovaj nabavio. Pa šta sad, jebi ga ovo da sad ponavljaju, ono, malo je bez veze. Pa ja bi ponovio. Pa pazi, ako stanu i sačekaju njega... Da. Naš. Ne, no šta bi ja napravio, zapamtiš koliko je bio rezultat i slada se od toga, ne. Da. Tako rade u duelima u ovoj pro ligi. Pa sačekajte ga samo i to, ne ga sačekaju i to je to, brate. Mislim, malo je glupo, brate. Mislim, makar toliko ovdje može se dogovore. Ma radim. Flag me ubio, pa šta si očekivala, Dundi, da te ne ubije? Ajdi ti mene, kao. E, vidiš kakav čovjek, brate. Da, i posle kažite da je Flag loš čovjek, brate. Da, Miss Barbie. Šta je bilo sa ovim PCR-om što su radili Dunja i... Pa nemam pojma, brate. Nije, ne znam, prošli su uglavnom. Evo i... I se žalili, a? Ne, nešto su krenuli do Zokija, kao kad su vidjeli da je chip tuningovan stage 2.
onda nešto nju dovatili, ne znam, nešto ne, krenuo ne, da stvaraju i kao majde kao prođe. Trebali su jutros neke testove da nose, bre. E, nema pojma, nije a što za iću školu, za ovog, za malog? Čovječe, koliko je ljudi bolesno u ovih zadnjih, recimo, mjesec dana, ja ne mogu da veru. Nikad se ne sjećam da toliko su, ono, u isto vrijeme ljudi bilo bolesno. Nije bilo ni onom, čini se, prvom talasu, brate, kad je bilo, ono, nije bilo evo toliko u isto vrijeme. Evo najmanje. E, evo ti Sanja i Šubi, pazi ovo. Kaže, svima da mu zabo kvik. Pa dobro, nek se konekne. Ajmo snake ovaj da nestajemo mi. Ne znam ja ništa, ti si podešao. Ne, pa brate, kakve delove si mi dao, ja sam najbolje mogu... Brate, meni Quake riknjava na svaku, koliko ja ga igram, brate, a riknjava svaku prestupnu godinu, eto, brate. Na koji fazon, ne znam ja. Zato što sam ti ja dao delove, brate. Pa brate, sad više riknjava nego ranije. Verujem. Ne znam zbog čega, ali se dešava, brate. Tamo s onom Nvidijom, brate. Kad je usisavo komp zadnji put, ja. On ima pse, to ima dlake, razumeš? Ko Sima? A, pa dobro, da. U ventilatore usisalo. Ja sam danas išao, izneo komp, uzo kompresor i... Bilo je baš je bilo dole na onoj mrežici, kako se zove, vune. Pa bilo je vuna, i... Primetim ja zadnjih, recimo, nedelju, dve dana, da ono, odjedno mi uključi cooler, brate, na unutra i da se čuje baš kako, znaš, i ono, hladi tipa 10 sekundi i prestane, znaš. Možda ti zato i zabadala se, grebala. Pa moguće. E, ja i to bi silu ponovno, brate, da. Bez partije, brate. Kako glupo, brate. S3, 24, 24, ovde je neizvesno. Pa pazi, sad ste izašli, a Sima se rekonektovo. Kaki ste vi, brate, ono, kraljevi meni? Vidjela sam da je flag izašao. Pa da, pa smo izašli mi. Kakvi ste kraljevi? Onda idete malo vi 2-1. Pa što... Koji je rezultat bio? Ti izašao. 21-16, tako. Došao... bi Sima. I sad Sima je tamo u onom gejmu. Ne znam, flag je kriv. Koji je bio rezultat? 21-15. Neko napisao, znači, idemo. Ko prvi stigne, ili oni do 29 ili vi do 35. Prihvati Simo, izađi iz tog partija i prihvati ovamo, te zovem ponovo. Morate da doigrate. Ne, zabavno mi je skroz, u stvari nisam ošto u igri. Sad. Ko je više streamovati, Simo? A da, to sam ja izvalio, samo kad streamujem onda mi zabode. A zašto, brate? Aj, nemoj da streamuješ. Ne, ali nije mi jasno zbog čega, brate. Mi se ne dešava, ali kad streamujem uvek, kao ne znamo što nešto pregreva zapravo. A brate, mora se očisti jebot, ima prošlo je više godinu dana je. Mora se očisti jebot. Šta, moram da ga čistim svaki godinu dana, evo. Svaka mjeseca tri je. Da. Mislim, pričamo o kompu. Nisi šao malo pre razgovor, brate. Da. Šiljo, evo ti lead, kako se zove, idem do WC-a sam. Jebote, de, evo ga. Evo ti pa namešte. Nek doigraju, brate, koliko fragova je ostalo, nek igraju, tipa, ovima treba, ono, 29 fragova. Igramo još do 20. Do 29, brate, ako je ovima 21. Ne, ili ovi stignu prvi do 35, ili ovi do, kako beše, koji je rezultat bio? 21-16. Znači, ili ovi prvi do 29 ili ovi do 35. Da, upravo to. A eto me za 2. Čekaj, gdje si ima sad? Evo, to je. Minja, kakav je osjećaj ovaj što smo vas odrali? Ono... Loše, evo, iskreno. Da meni je okej, šta, da meni je bitno da je gusto bilo. Znači sam da će ribi da bude okej, a da će Minja da bude... Ja sam se tako iznervirao, nekako ti nije opisao, znači ubilo me ovo. Ja sam tako pogubljeno igram ovako formalno. Ne, baš bilo ono... E, ti si ubila, jebote, na motanu si imala klimička pominja, znači, nevjerojatno. Nisam ni gledala to, pazi, kad nisam se ni setila da pogledam. Baš sam se iznenadio. Mislim, ono, prva mapa... Jer kad sam ono railovala vas par puta zaradu, mi kažem si mi, koji mi je djavo, kao pove? E, a na Bloodrun one rakete si ljepila od nikuda direkt u facu, ja samo nisam mogu vjerovat. Užas.
A ne volim ja, znaš kako se krećem, brate, još gore nego inače. Kad ovako potrema. A da, gore kao se ono... kreće, onda se može više koncentrirati na pucanje. Jesu spremni svi? Do koliko igramo na kraju? E, 21, 16 bilo. 15. Znači, ili ovi prvi do 29, ne, ili ovi ili do... Ne, 15. Da. Dujici, da. Znači, 29, 35. Kako ne? E? Ili, ja to dobro čuo. Ne razumem, ali što... Znači, ti i Sima morate doći do 29, a ovi moraju doći do 35 da bi pobjedili. Dobro. 29. Muški vodi, da znaš. Napišite to, zato što nisu svi na ovom kanalu. Nisu Flag i Skriptex na kanalu. Bitno je da su suci na ovom kanalu. Ajmo, Aleksandar. Piše. Stanite kad stignete do 29 i to je to, šta? Da. A dobro, ako su svi okej s tim. A ne, tako sam vidio da rade na ovoj pro ligi. Kad nekom pukne. Tako. Flag X dođe do 35, oni pobedili. Ko pre? To. E. Ali Ludaja izbacili Fokija i ovoga, 2-0. 2-0, a? Da. Opa. Bio Foki, s kim je Foki igra? Stereo, stereo, da. Aha. 2-0 ili 2-1? 2-0. Ne znam šta je stereo, kao da mu ne radi mikrofon, ovaj slušalice, znači ko ništa ne čuje. Mutirao si ga, jo, stereo snake te mutirao. Znači, mali Zoki u finalu. Ma ne igra na slušalice, igra na zvučnike i to tiho, tako da ono. Zanimljivo. Jo. Ej, bravo. Bravo. Čekate ovaj meč da se završi. Zoki. Dobro, dobro. Čekam. Ajde, laku noć, vidimo se. E, čao. Ideš, ajde, ideš, noć, ajde. Da. Ajde, laku noć. Ćao. Ćao. Round begins in 3, 2, 1. Koliko još imaju da igraju, da znam da odigram jedan za daily. Pa, kako se zove, ovo je prva, pa je bio Simi riknuo, kako se zove, miš, pa treba da završe ovu prvu mapu. E, prva. Da. Imate, brad, bar dve, tri mape. Možda odigraš i Apex, jebam. Mogu da odigram sve. Da, da. Koliki bude bio ovaj... Evo da nešto zasladim. Ajde, ajde. Ajde, ljubio. Ovo je u kosu se. Da vidimo šta će bude ako... Ovaj, realno kako igra Skriptex 2 na 2 nemam pojma. Opa! Pazi ovo, života ti nagurala ga u vatru, brate. Jel gleda neko? Da, da. Kakav trip, brate. Kao ispališ vatru i onda ga naguraš u vatru, brate. To je taktika, brate. Sada 3-3. Da, viš, drže se sad Skriptex i Flex se drže, brate. A i to isto, da, znači Dunja i Sima su se full držali zajedno, potpuno ovi zadnji mapi. Jesu, znači, jesu, mene primetio full... sam, izvalio sam i ja to, tako da... Mene je zadnji par puta spawnalo tamo na LG-u i dolaze mi oni oboje, kuviš. Da. Tako sam umro par puta, mislim. Ali, brate, uživanje gledati onog Opiuma i onog Antoško, brate, kad igraju dva da. Koje uživanje, brate, nije sad što oni nešto, mislim, jebu generalno, nego koja je, koliko je dobra komunikacija, brate, mene to, to mi je najveći trip, ono. Te u fazonu, ovaj, Antoško uzme kvad i ovaj samo negde se pozicionira i samo govori, ovamo, ovaj samo ide i pravi fragove, brate, kako bolesno izgleda. Mislim, ima milion boljih ekipa od njih, ali oni su mi najlepši za gledanje. Da, da.
Pa nema baš milion bolji od njih, brate. Pa nema, ali ima ovi profići kad bi se uparili, brate, ne bi mogli ni jednom da se zove da prismrde. A da, gle, imaju šanse, pojiš. Imaju šanse, ali brate, imaju šanse, imaju šanse dok ova dvojica se ne uigraju jedno dva dana, eto. Da. To je taj pravi moment. Jer dobijali su recimo Toksika i Gopera dok nisu igrali 3 dana zajedno, onda kad su ova dvojica odigrali jedno 3 dana zajedno, onda više ne može, brate, razumeš? Znaš. Kao u fazonu igramo 7-8 mapa, dobijemo 2, brate, razumeš? Tako da... Mislim, daleko su oni oni su meni najlepši za gledanje, oni su meni lepši za da ih gledam nego kad su igrali, ono, Rafa i ovaj, brate, Da Hank, ono. Rank. Da. Su dosadni, brate, igraju kao, ono, efektivno, ali dosadno, brate. Nije za gledanje. 11-5. Znači, šta smo kazali na chatu? Kazali smo... 29 ili 25. Da, a ko treba do 29, ko do 25? Ovaj, Dunja i Sima do 29. Ha. Dobro. Pričao sam malo pre sa Skriptexom, kaže on ne igrao baš 2 na 2, ali igra duele, kaže. Da. I ovo mu je prvi Quake. Da, pa meni isto. Ali sam sad prolazim ove stare Quake koji su mi dobre. Dobro, nema veze, brat. Ti kad si usvojio ovde straight jump, to mada... Znaš kako, ostane ti kao vožnja bicikla. Znaš, mada. Bukvalno Quake. Pa ne, kad sam ušao kojeg jedan, normalno sam imao movement, ono je slično koji air strike ovaj tu i full mi je fora bila, tako, u single playeru. Ja, znaš kako je taj strafe jump nastao, vrati? To je smiješno, ali kao je istina. Kao bug, šta ne? Da. Jeste bug. Da. Pa jeste, ali najveća fora je bila, bio je bug i onda su bili u fazonu da ispravimo ovog, kako glupo, vrati. Da. I onda neko, ne znam ko je rekao iz tima, vrati, ono. Fazonu, brate, zašto da menjam ovo, gledaj kako je do jaja fora, brate, znaš, mora se naučit, znaš, kao zadeš. Pa to je super, da, jer nije da ono, moš odmah iš brzo i nego moraš zna se. Znaš, zaletiš i... Zato je dobro. I još, ako želiš išću za ovo ime, priča za sebe, ono isto je ekstra skill. Pazi, ne, daju se crveni, brate. Pa ne. Flag is on fire. Ima ovaj overstack isto. E, se malo zajebali. Dobro. Zavisi kako će sad Dunja. Dunja sad, brate, nogom u glavu, ono. Sa kladom, brate. 400 damage-a, pa kome, brate, nije bitno. Dunja i Šilja isto igraju, brate. Samo brute force. Da. Kad publiši degrad da invert. Da. Poleština, brate. Znači, nas je kiran su. Da, brate. Kao fazonu toxic fora, brate. A dobro, pazi, nekad su se igrale dosta simulacije, brate, one, kako se zove, letenja i sa sranja. Ljudi ostali tako, brate. Sećate iz doba 2000-ti koliko su bili popularni, onaj MiG-29 i ne znam, onaj F-16, on je kao... E, nisam. Ode igrali što je zajedno. Da, bre. F-14 MiG. Što je najveća fora, imalo nešto, čini mi se, 25-30, onaj MiG-29 ima nešto 25-30 misija. Sine, dok pređeš jednu, usereš se, brate, ono, rodiš mečku, brate. Znaš će bilo. Ono tipa neka zadnja mapa gde ti bombarduju, brate, ovaj, kako se zove, aerodrom, ne možeš da poletiš, brate. Tega, to je Ace Combat? Ne, ovo je baš se zvala igrica, ono, MiG-27, čini mi se. Baš tako. Mada, znaš, sve su one slične, sve su na...
sličan sam. E, skupa 3 sam igrao, ono. Bog te ubio sam, baš je dobra igra. Skupio sam si ovaj Sky, ono, ovaj zadnji. Uzao sam jedan. I onak nisam igrao. Ne znam, nisam igrao. To moja stvora igra, taj Ace Combat. Ne znam da se neko seća, to je bilo popularno, brate, ali ono... Kad sam igrao u srednju školu, onaj Echelon, brate. Ne znam da se seća neko te igrice. Ne zvonim mi. Echelon. Neka kao svemirska letelica, ono... Isto je baš bilo full do jaja igrica. Wolf now! Da, ili Echelon, tako nešto više sam uporavio. Mislim, to je tad meni izgledalo do jaja, brat. Mislim, sad kad pustiš da je to ono, ko kad pustiš Max Payne-a keca, ono, brate, čudo... Čudo... čudo tehnologije bilo kad je izašao. Svi kupovali one GeForce 2 i Rive TNT 2, brate, da bi mogli da igraju. A, to je bukvalno na... Jel' tako nešto? Da, ono je baš u grafa na old old. Da, da. Ali je bio fazon. I onda je došao Quake 3 i otrovo me, brate, za ceo život. Baš me otrovo, brate. Sam s kodu krenuo. Prosti igra sam Unreal, to je klasika. Na informatici. Da, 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 da. Pazi ovo, ovi imaju još... Ovi imaju još dva fraga, plavi. Da. A ovi imaju još 7 fragova ili koliko. Da. Sad se skupila guza, brate, znaš. Pa dobro, lepo igraju, brate, ova dvojica, s obzirom da se prvi put čuju. Mislim da je to kraj. To je to. Šta je bilo, pobjeda? Pobjeda Sima vs Sima i Dunja prvu mapu. Ćemo šta će dalje. Dinja. I Duba. Fuse Dunja, brat. Ko sad bira mapu? Sad mapu Sima i Dunja. Šta ćete vas dvoje? A ne, čekaj, nisu tu. Če da uzmu turnir do kraja Dunja i Sima, brate? Pa mogli bi, danas kako im ide, i Sim ide bolje nego prošli tjedan dana. Da, da. Zato su me malo iznenade, kojiš nisam onaj Bladran mi je baš šok bio, nisam očekivao da će tako krenuti. Da, baš su vas, tu su vaš ba, ja kad sam pogledao na početku, ono, brate, razlika ogromna, tako da... Da, mislim, okej, ja nisam bio baš zagrijan, ali opet je baš razlika bila... Ne, možeš, brate, igraš na 150 pingu, jebote, ili koliko već. Znači, ono... Najgore, u toj prvoj rundi mi je još bio najbolji ping, onda je skočio, ono, na ne znam koliko... A čekaj, u čemu je fora, zašto ti tako loše radi sad odjednom, jesi skonto? Ma, zajebava ovaj tu oko Božića, kad je vada već optrećeno, spajim routing, pati, onda... Provider, znači, jebe. Generalno, da. Stav je Voken. Če biti neki event, brate, u ovome? Nemam pojma, brate. Ne znam. I
Marko da mu kažem da pusi, da može zaboravio da je lead. Ne znam, brate, ono, Voken mi nikad do sada nije. Nemam pojma. A Voken je možda najbolja mapa, brate. Pa mapa zasigurno najbolja, nego što kaže Riba, brate, baš mnogo sigrano, počinje više da, baš da malo, zamara. Malo iz godina, BDM 6 i GTA. Da. Tako nešto, otprilike. Ugo da si igra, mapa uvijek može, ono, baš je onako pravljena za sve, brate. Mm. Jedini problem što nema raznovrsnosti neke, možda još par mapa i malo trampova da ubaci. Ma, prvo kad bi namestili, brate, tehnički igru da radi, pa posle da ubace neke, ono. Mislim, bar ja, bar po meni, ono, jebi ga, jako ti je bitno da dobro čuješ, da ono, da ima dobru infrastrukturu, da ti ono, da imaš neki normalan, relativno normalan ping da možeš da igraš, brate. Meni to bitnije. Pa dogledaj, kužim ja, njima je pao broj igrača i sad ne mogu nemaju zakupiti lovu, brate, na broj servera kao prije, normalno. To da, nemaju korisnika dovoljno. Ne znam, brate. To je malo kvaka 22, ono. Da. Ovo jebote. Čekaj. 2-0, crveni. Jebi ga, ovaj 2 na 2 je uvek zanimljiv kad igramo, mi ovde nikad ne znaš ko može da ono... Pa svaki put neko drugi dobio. Da poludi taj dan. Evo, kad sam ja sa grupom je svaki put neko drugi dobio 2 na 2. Zato mi sviđa da ako miksamo timove, jer ono, nikad ne znaš ko će pobijeti. Uvijek je iznenađenje, bar meni. Pa uglavnom, da. Nije tu ispod, on se nikad ne spada, ono... Da, ono, u fazonu, brate, kad bi uspeo da... Da uđeš, ono... Ne znam, brate. Kroz igle na uši prošao. Kako Dunja gaže ove direkte, znači... Osećaj za feeling. Pazi, žene imaju, brate, mirniju... Relativno mirniju ruku, mekšu, razumeš? Da. Pa je, da. Samo što nisu tako nazoljene ko mi kad igramo, ono, pa kao, znaš. Da. Pa. Ne, meni kad je tako neka situacija gusta, onda, ono, reagiram panično, full. Nemam, ono, da razmislim i, ono... A, brate, to većina nas što igramo ovako, brate, rekreativno. Au, brate. Jao, baš se stvorio. Sad su veliku razliku ovde napravili, brate. Da. A Sima jedan frag. Sima pokido, brate, sad. Potrošio se, brate. Pa... Znaš da ima ta fora, brate, znaš? Ispucao se i jebiga fora, malo da. Znači, ne da ga kenjalo, nego ono za... Za sve pare, brate. Zato su turnire i meni fore, nije samo ono ko je dobar sad jednu mapu, nego izdržljivost. Možeš ti sad 10 mapa odigrat. Da, da imaš neku, da kažeš, staminu do kraja. Pa to, da, to se isto ocjenjuje, neko viš. Zato su ti turnije neizvjesni, nikad ne znaš ono kako je nekoj formi i taj dan i... Kome se spava, brate, ko nije piškio, ko nije jeo i te gluposti. Pa da, da. Sve to ima svoje. Ko nije jeo. A dobro, sad to, brate. Takvima bi trebala koncentracija, brate, da bude najjača, razumeš? Da, da treba biti ono našiljeni, ono... Kao nisi ometen, razumeš? To nije, ja sam ometen i u razvoju, što tiče toga. Aj, budala, brate. Pa dobro, znaš onu foru, brate, za sportiste, ove futbolere, košarkaše, jevi. Da, ne smiju koliko dana prije, da. Pa, kad je neki bitan meč, ne smiju, ne znam, nekoliko dana. Za žene se treba, ili obrnuto. Et, baš ne znam, nisam bio nikad u ženskom timu, brate. Ne, ono što kao kažu. Pa ne znam, ne znam. Ne znam da to. Ova Dunja, ne možeš da je ubiješ, brate. Žilavo žensko, brate. Da. Da, i brani se s tim raketama, ne? Mislim, ako ju priđeš, popiješ dvije rakete instant.
Ja ne, ja sam samo... Ako ne, onda vatra. Ja sam samo skonto, kad god igram protiv Sime, ako krenem da ga pritiskam, da će da mi... Napravit će mi 400 damage-a, ja njemu neću ništa, brate. To me frustrira kad igram protiv njega. To sam ja na Bloodrun uradio grešku, a zaljepio sam malo previše. A ne može s tim i zaljeti, stvarno. Ja onda kad staneš malo sa Simom pa igraš laganije, onda i... Tu je. Ma na railove treba igrat, a mene baš, evo, nisu mi nimalo osjedali railovi danas. Ja ako namestim da nabadam samo railove, ovo ostalo sve će da ode u kurac, tako da... Meni je ili rail ili LG. I ono, kako se ono izvježbam, ne mogu imat oboje dobro. Da znam, meni rakete standardno, ono. Pa da, i rail kad mi radi, onda dva oružja, okej, okay, struje ono, standardno, ne, po 30%, brate. Mediokritet i to je to. Dece za brate, shorti, znači... Šta? Pa ozbiljno ti kažem, brate, za LG sam baš buljo, sa LG-im baš ne znam da igram, brate. To je baš ono... Pogotovo u zadnje vreme kad gledam, brate, smešno men u fazonu. Jebo mater, brate, ko zaspo čovjek skroz. E, dalje mislim da si ti mekanički bolji od Sime. Od Sime? Pa ne znam, brate. Pa ne znam, možda zato što sam možda manji, manji. Mislim, nisam manji, mlađi sam malo. možda je to zbog toga. Ono, kad si u... Kad igraš ono, da kažeš... Kad igram stalno? Pa ne znam, možda... A ono, neki tvoj da kažem, ajde, prostak. Pa ne znam. Pa ne računam kad se ono nešto nerviraš, pa jebi ga, ti ne ide. To ne ide nikom. Tad kad se nerviram, brate, mašinka neće da uvati, brate. Kako sam pre neki dan, brate, kad sam igrao i na Corruptedu, neki lik ima ping. Ja uključio onaj heavy machine gun, izumiro ga i sve vučem po njemu, onako, znaš, gotov je, brate. I nema jedna jebena da ga je pogodila, brate, ono, u fazonu, kao jebo igricu, brate, sve. To je baš... Samo da pišemo da prelaziš bez veze. Pa. Pored preko, pa šta pogodi. I Simu nije uzao Megu, a jebo, zajebo se. Na metar. Da, ovo je sad mnogo velika razlika, brate. Da, pa što su ono pomogli. A pazi, ovi biraju ruine izgubili, brate. Ovi biraju lokice izgubili. A vidi, Skriptex, ovdje sam upašao mapa jer bio je gori u prošloj. E, ajde im šuknemo Exile, brate, se smijevalo da upadaju. Evo, nemoj flag... Pa ne znam, brate, da, nemoj zbog njega. Misli kako hoćete, aj neću ništa da kažem. A ne, ona će ispati da smo mu namjesili. Da, baš će bude glupo. Ajde, onda Deep nismo gledali. Deep ili Corrupted. Deep ili Corrupted neki igraju. Corrupted je bio, igrali su ovdje. A igrali su Corrupted? Ovaj ima dva powera, pa bit će malo zanimljivije. E, da, može, može. Mislim, generalno okej mapa, brate. Meni je to, ono, u zadnje vreme, od svih mapa, ono, okej, jezda nije optimizovana još dobro, ali... Nije, ma kak. Gora je od Corrupteda, brate. Najgore od svih. Neverovatno mi je kad ono krenem da igram i na 100 frame-ova mi pada, od čega, druže moj? Znači baš... Kako bre pada? Frička šljiva. Jeli, kako ti pada na 100, brate, koliko ti je kad je normalno, a? A 100, nemoj tako... 100 milimetara, brate, znaš? To je to, brate. To je ta priča. Pazi, Simu kralja, brate, što joj ostavlja, kakav kralj, brate. Pa dobra je ona s powera pojma. Pa dobra je, nego ovaj... Pa bar s nekladom, sad ne znam, s protectionom, a s kladom napravi ono dosta dobar posao. Da, nego više neće skuplja malo heal da se malo, ono... Do healu. Gubljenje vremena, brate. A? Gubljenje vremena. Da, pa to ne radim, mislim, ne radim ni ja često kad imam powera da skupljam, a... A je nešto što je usput. Ja ne znam, ja baš kad imam protection, baš onda se idem na stekar što više. E, njih dvoje su, ovaj, kuštine nas nadigra, mislim, ne samo nas, nego... Nadigravaju mnogo više i idu zajedno. Da, igrali su pametnije dosta, brate, i na powerape su igrali dobro i sve, ono. Same. Ovaj, imali stvarno dobro. Sem na Veilu smo ih, ono, malo... Ne, na Veilu smo uzeli svaki powerap, skoro. Ne. A na Moltenu, nažalost, nismo. Da smo uzeli, može još jedan bismo dobili, ali... Ne, ono, poslije sam bio ubijen da ništa ubiješ me.
Znači ja mislim, ja sam mislio da ostao. Ja isto, pa ja ono i zato sam mislio kuviš da si ti oslabio, ja sam išao naprijed da si ti povučeš da tebe ne puca i ono se LG dovršit i pucam gađam. Jesam LG mi je dobar na njoj i ništa, dva shotguna i gotov ja. A bilo me ono relativno srednje nakon neka razina. Jebik, nema veze. Pa dobar je Skriptex. Solidno igra, okej. Da, okay. Ležimo mapa, ovi, 29. Nemoj da ostaješ ovdje sa Simom da se pucaš, u tu uvek napravi frag. Još ne sjećam se da sam ga ubio tu, brate, kad stoji. Sima je stvarno, ja se zajebavam onda, ali Sima je stvarno moravac, brate. Sima tamo gdje stane, to je ono... Tu kad napravi šator, brate, ono... Zna to da radi. Pa da, to nosi šator sa sobom. Pa da, pa ne, nego fora je kad stane na jednom mjestu na mapi, nema ono da mu se trese ruka pa kao sad će da promaši fazon, znaš. Brate, tu gdje stoji, tu pogodi sve, brate. Dok ne kreneš malo da ga levatiš nešto, da mu praviš neki zonfić, pa ga tu možda zajebeš, inače... Pazi, je Dunja, brate. Dunja, brate, kad je vidim sa LG-em, meni to ono kao highlight, brate. Ima više fragova od Sime i bolje kao kroz red. Pa dobro. Ali ne, ovo... Dunja, bre, napredovala. Da, ali ovo su ih uništili, jedne ga. A daj, bre, jedan što je napredovala je u kilaži, bre. Ejo. Brat, ti si joj brat, pa možeš to da joj kažeš. Čik, da joj kaže neko odavde, brate. Može i muž da joj kaže, a mi ostav. Otile bi vas u kragnu, brat. Na bot. Gdje mogu, brat? Gdje mogu? On prvi ne može. Zoki legenda, brat. Kao bolje ne, a? Zemlji se ti, brat. Jeli, šta kaže? Šta kaže, šta ćeš da pokloniš mužu za rođenu? Kao špansku kragnu, Zoki, brate. Špansku kragnu. I još jedan poen za 1 prema 1. Znači Dimper. Da, Dimper, brat. Pazi flaga, brat. Flag, brat. Možda nije čuo od piva jeboga, miš. Možda mu i pala flaša. Si iznervirao. Da li može da bude nešto pivo koje je isteklo 8 dana? Da, možda ga popiješ brže, brate, nego... Žao mi da bacim kill candy. Pa jel bilo otvoreno šta? 8 dana bilo otvoreno. Pa brate, nije 8 dana za pivo ništa. Jebote, ono vri tamo sa pacovima, ono... Moj da ti pričam priče, da brate. To ti je bez before, nije to ono. Vajfer ti je ovdje u Pančevu bio i ovdje od jednog drugara Ćale radio tamo. I Ćale i najstariji burazer od tog drugara su radili tamo. Kaže, brate, da viš kad krenu da upadaju unutra pacovi, kako imaš one ogromne kanistre gde ono ima taj neki proces gde treba da stoje, razumeš? I kaže, zajebava se Ćale od ovog drugara, kaže, brate, dok unutra pacov, kaže, ne, ono, kaže, ništa, brate. Zamisli ti to. Pa si ti tu foru, brate. Mislim, oni to sklanjaju, nije sa to da stoji pacov, ono, razumeš, nego... Sad čuvaj, baš. Stvarno je po tim fabrikama kad ideš, ono, pogotovo da se hrana pravi, šta sve, ono... Neke poštete, brate, upade neki pacov. Pa pričao sam malo pre, ne znam da si bio tu. Što je pričao ovaj drugar, ovaj... On je bio bre na praksi tamo kad išao u srednju školu, kaže, brate... Tad je vidio kako se prave paštete, kaže, brate... Najmanje imaš mesa bilo kakve vrste u pašteti. I kaže, ono, pokazali im baš proces, proces gde stavljaju sve to, da, gde stavljaju sve to, i kaže, na kraju kad sipaju tu neku emulziju, ne znam ja šta je, koja, u stvari emulzija mu pomogne da ono sve se rastvori, da bude ona kašasna masa, razumeš? Da bude, kao da ti misliš da od mesa. Da, to kaže, toliko, da, ali to toliko smrdi. Normalno. Da je to... Ono u fazonu ti ne možeš da veruješ. I onda te kad dodaju one aditive i ono sve, tu prestaje taj fazon smrada, razumeš? Prestane u stvari fazon smrada, nego ti bude ono, kao miriše ti na neku hranu koju možeš da jedeš, razumeš? Kaže ono, od tad kaže, u životu nisam ni jednu, kaže, pojao. Pukarnek su bili. Kaže, nikad u životu posle toga nisam, kaže, pojao ni jednu paštetu.
Pa govorim ti ove od Argeta samo rade drugčije, imali su i posjete tvornice i sve živo, baš se osjeti se i kad ju ono otvoriš i jedeš i sve. Da, no, dobro, oni imaš što od lososa i od tune, mislim, ne znaš šta. Ma pazi, imaju ne znam... Imaju oni riblje dobre i čajne, jetrene, sve, oni imaju 100 vrsta, sve su dobre. Da, ali hoću da kažem da ono fora možda i u načinu proizvodnje i ne znam, pa možda ima neki... Pa oni kao prvo, znači ono što ti ide taj konzervans, što si rekao, znači sve te jeftine ti stavljaju taj konzervans na taj nitrit, a ovo ne stavljaju, da. A to ti ono osnova tih suhomesnatih, to ti da, konzervira da, meso, daje mu boju... Da, da, to znam, to znam, to znam, nego ovo je... A ovdje, ovi ga ne koriste jer ne moraju. Da. Pa ako je boljeg kvaliteta, mislim, tipa štetu možeš da napraviš s mesom, brate, da bude mesna pašteta. To je samo nešto tamljeveno, ne? Imaš, brate, recepta koliko hoćeš. Sim, kliknuo start match, brate. Pa samo je flag ready, brate, evo dulja. Evo, odkraću. Ajde. Nećeš, brate. Beži, samo naprijed. O, desi, Veskeo. O, jebote, Veskeo. Ja bi isto tako pobegao da smo... Ne, odigrat ću još jedno, dođu ovo. Pa to bilo zadnje. A pazi Peru, Pera, je li tu Snake? Nije. Steče, jeste tu je. Kaži sinu, brate, da izaže iz Kikijeve bulje, brate, i da dođe vamo, dete, s nama, ako će. Jel tako je Kikije? Je, ne znam, brate. Ja samo znam da mi je mnogo bliskih ljudi, brate, bolesno, ono, žešće, tako brate, mnogo ljudi bolesno. Mnogo, brate, mnogo, mnogo više, ja baš kažem, mnogo više sada nego prošle godine u ovo vrijeme. Kad... Ovde jebote, znači, 50% ljudi koje znam, bolesno. Znači, ono... Strašno. Koliko se njih cijepilo? Mislim, prolazi, najveća fora što to prođe za ono fazon za 3-4 dana, manji su simptomi slabiji nego da. Nego i ovi što primili vakcine, njima prolazi posle 2, ono, posle 5 dana imaju negativan test. Da. E, pazi ovo, evo ti Šubi i njegova Sanja. Sanja je čipovana, od nije. Njemu je kao bilo lošije malo taj prvi dan, možda drugi. Evo sad, posle 3-4 dana, njoj je isto i dalje, a njemu je super. A dobro, Šiljo, sve to i do imuniteta, jebi ga, razumeš, znaš sam. Mislim da njemu bilo malo gore nego njoj. Čovječe, prošle godine, Šiljo, prošle godine, kod mene smo svo četvoro bili, brate, bolesni, ja, Ćale, Kjeva, Burazer. Ćale, tu je prošlo za jedan dan. Znači, zato što čovjek ima strvi na imunitet, ono, bilo i ostalo. Dok ono, najgore sam najebo, ja i Kjeva. Bukvalno nama kojima je najslabiji imunitet, razumeš? Tako da, ono... Bukvalno je to, nema šta. To je ta priča. Nemaš ti kolektivni imunitet, može se stekne bre čovječe kad bude prošlo kroz sve vakcinisane ili nevakcinisane, sasvim je nebitno, brate. Ma ne samo to, nego dok prođe kroz sve mutacije, dok ne dođe na tu onu na mutaciju tu, koja je ono koja je slaba, brate, pa da. Sad pričaju za mikron, da je to ta, to je to, fazan. Kaže, spada u etimološke bolesti sad kao omikron. Kao će da je klasifikuje to, tako kao. Ovo ćemo svi da prebolimo i onda će to. Postane ko grip. Bro, na primjer, ovaj moj prijatelj, Vimsnija i Jessica s njim u kolima, njegova žena bila pozitivna, ono mi rekao, on mene neko udario, bio na autoputu, pa sam morao dođe po njegu kola. I on je preležao bio, nije mi znao kada je preležao. I sad njegova žena i deca, svi su bolni, sada on nema. Ja i Jessica smo bili s njim cijel dan u kolima i nismo dobili. Ma to ti je sve, pa evo ti drugar čovječe, ja ga, juče reko da navratim do njega, šta kaže, dođi kao, ali imam kao koronu, preko, kako, šta je bilo? Pa kao došli na posao da nas testiraju, kao i našli mi koronu, ja kaže, ja nemam nikakve simptome, ni ja ni pola nas u firmi. Ko, brate, šta sad, koji kurac, razumeš, znaš ono? Koliko su testovi u stvari validni, razumeš? Ne, ovi PCR su jako točni, bar na pozitivno. Nije stvar u tome, nego brate, neko reaguje ovako, neko na sve bolesti, svako reaguje drugačije. Drugačije, da. Nekom udari na grlo, brate, grip, nekom udari na nos, nekom na glavu. A što je onaj što je izmislio PCR, znači čovjek je izmislio PCR test i rekao da to nije za to, brate. A nije, to ti je zvučeno iz konteksta, nije baš tako bilo. A jebe, buga. Ovo, jako točni testovi. Čak i ovi kućni na pozitivno su, misli si je tip testa, ne? Na negativno mogu biti fulat, ali ako si pozitivan, si pozitivan.
Ne, za meni to sve smrducka, brate. Početka do kraja, tako da. Gle, to je, je problem sa koronom što može biti asimptomatska i to je jedan najveći problem. Ti si mi virus gripa i to sam već pisao, beše. Tamo u grupi, to je sve isto i u jedno... Da, spada u tu, je, pod, u tu, brate... Ne spadaju u jednu, zato što je ovo SARS, a ovo drugo grip nije da, a gripa ima više sojeva gripa, evo sad je svinjska gripa. Dakle, ima puno sojeva gripe, a korona je puno zaraznija u svom slučaju. Ne, ne, sve je to u jednoj grupi koronavirusa. Pa koliko skup... Grip nije u grupi, nije koronavirusa. Ne siguran? Da, običan grip nije. Da kažem, gripa isto ima dosta sojeva i svake da. Godine neke... Problem je što zovu sve grip, da. Da. Ne, najveća je fora što ti kod, kod gripa jebi ga svake godine kad se razboliš poprimiš neku mutaciju, brate. Kao, ne, ne, kao ne, dobro si potučno kad mene da ne morate juri. Dobro, bila ideja. A bre, kad svi preležimo, to je to. Sinicili možda prođu bolje, možda ne. Mislim, proći će sigurno bolje. A bolje jer pripreme imunitet na to. Ali... To će biti onda ono. Ne znam, ja sad kad sam ovo bio bolestan, nisam se, brate, testirao kod mene, ono, prošlo je to za, bukvalno koliko mi je trajao odmor, za toliko je prošlo, i kod mene kući niko se nije razboleo, tako da, eto, toliko o tome, brate. Mi, ja i Dunja smo bili sa decom koje su bolesti, moju tetku su zarazili, nas nisu. Eto. Mislim, ono, nisu ni moju Kevu i Čaleta, ni ono, ali tetka je dobila od njih. Mislim, deca nisu šta reći, ono, šta reći, brate, razumeš? Hoće neko da igra protiv Pere i mene, jedan paterski. Eka... Ne znam, treba da vidi. To odigra drugi ovaj, to je finale, ko? Da, posle ovoga da, je finale. Neka finale, ko igra? Ja i Mali i... Vidjet ćemo ovde ko bude. Ej, gledat će pobediti Slag i Cryptex. Da, tako ide, iako na ovoj mapi se može sve okrenuti sa dva pavera, pa... Pa dobro, ovo je, ovo je da kažeš, 9 razlika, ali... Za duele mi nije nešto ova mapa, ali za 2 na 2 mi je fora baš zbog ta dva favera. Ovo za duele je keva, brate, mapa, po meni. Zato što... A ne znam, ne znam zašto meni ne leži, znaš? Pa ne znam, pa ne leži ni meni, ali ne, ono, tvrdim da je do jaja mapa. A zagledat je fora, da, ne. Zagledat mi je super daleko toga, samo za igrat... Ej, kad bi gledao, kad bi gledao koju mapu znam da igram, brate, ne bi mi nijedna valjala, razumeš, ali... Ali ovaj, ali... Šuti, zamisli si fok. Pa pazi, to sad ne znam. Nisam nikad bio u njegovom ruhu, brate, onog... Pastuva sa rožićem, brate, i sa ono... Sa duga bojama, brate. Tako da... Jaoj, šta sam mu sad napravio, zato čutio. Stavio si taj pederski server. E, opet smo na serverima, e. Pa bit ćemo dogod, brate, ne bude bio ping ono blizu, brate, malo makar. Ili dojam tog, brate, pinga bio isti. Ej, ipak je on preko oceana, mislim da se može slikat to, ono, u svom slučaju. Nikad neće to biti savršeno. Barem je igri ovako ništa. Ovo je ovo meč što igraju sad. Ovo im je odlučujući. Ovo je treći. 1-1 je u mapama. Ovo je gotovo. Ovo je velika razlika. Pa da. Gledaj. Kako na jedan je, brate, sa strujom. U fazonu, frende... Pa daj, frende, pojedi mi, brate, vatricu. Cryptex lepe fragove ima, brate. Mislim... 18 fragova. Cryptex dobro igra. Da, da, igra lepo. I onaj Rubik's Cube isto dobro igra. Brate, ali Rubik's Cube je... Ono, ušao je na neki server. Ja sam vidim naša zastava... I ono, tu nešto počeo s njim... Nemam ni pojma, ne znamo ni odakle, ni šta. Vidim da dečko Sabija igrali neki Unholy. On je imao igronicu u Torontu. Dugo godinu. Sašta. Tamo. On je blizu 50. Nemoj da zajebavaš, brate. Dobro. Idu. Dobro, i Snake je blizu 50. 60. A pazi. 80. Ka, jeli, Snake, Snake. 50 mm. Ima kronicu.
Neće, moraš da otvoriš igraonicu i napraviš, brate, ono... Napraviš full... Uskadarli od auto, ješ. Da. Kad prođe korona, može. Mogli bi češće malo kad prođe ovo sranje, zvanično ili ne zvanično, brate. Odemo u neku prirodu, brate. Ono, zapalimo neko meso da smrdi, brate, pijemo pivo i sprdamo se neki vikend. Ovo mi sve ide na kurac, brate, ovako. Ovaj folk dobija meso sada, upravo. Zvati ti dobio meso. Jel pečeno, pečeno ili sirovo, pitaj ga. A sirovo. Ej, jel. Sirovo i mlohovo. Nije čak ni zapako, nije čak ni zapakovano. Jo. Jer ovo je rekorder što se tiče... Tu je napravi sad za... Katastrofa, brate, razumeš? Na iznahrani, bre. Da. Dunja mayhem, brate. Šta je bečki vazduh, brate? Ovde fraga nije mogao da... Ma, brate, uhvatio je ta neka beda Srbije, brate, kad je došla ovde, ono, u fazonu, kao, šta je ovo, kakav je ovo miš, kakve su ovo konekcije, brate, internet, šta je ovo? Da, da. Zamisli mi da odem u pečku. Da, brate. Odmah Quake on. Bolje se živi ovde nego tamo. Si odeš u Ameriku. Što se živi? Ustaneš veske. Ja, ovde ćeš uskoro morati da se vakciniš. Joo. Da će svi u Srbiji vidjeti. Ne, objavili su zakon. Promenili su da je... Rekli su ipak, znam da je bilo nešto u februaru kao da će izbaciti taj zakon, kao... Uvijek nisu usvojili, ali najavili su kako će izgleda. 18 plus, niko neće biti prisiljen, niko neće otići u zatvor, samo kazne. Da, brate, ali malo mi je stvarno, brate, preterano to prisiljavanje ljudi, brate. Zato meni sve to ide na kurac. Ti prisiljavaš, brate, nekog da ono... Brate, prisili ljude da se testiraju, brate, o trošku države nedeljno, tri puta, brate. Razumiješ? To je Austrija uradila, brate. Ali znaš koliko svaki dan košta, bok te. Po mnogo testa dela. Pazi, za cijepivo potrošiš 30 eura godišnje na osobu, a za testove potrošiš toliko tjedno. Jer test isto košta više od cijepiva. A se ti sad zapitaš, druže moj, zašto test, brate, košta više od tog jebenog, od tebene vakcine? I gde je tu logika? A se ti zapitaš da taj test ima nešto... Nije ni test žabe za proizvodnju, kuviš, ima i tu materijal. Da, taj test realno košta, znači, neku siću, a mene ga naplati 100 eura, pa puši mi kura. Slažem se, brate. Čekaj da se razumemo, ako se vakcinišeš ti si i dalje testiraš, tako da kakve veze ima? Pa da. Svakve veze ima jednu sa drugom. Koja je onda pojenta? Koja se ne moraš testirati? Koja je onda pojenta, brate? Da, koja je onda pojenta, brate, šta? I dalje, znači, i dalje možeš prenijet, znači nisi zaštićen. I dalje možda budeš bolestan, da. Znači nema smisla. Možeš, samo su ti šanse jedno od 90% manje. Ma, ko kaže? Ajde to kažem. To je pitanje. Znači, moja stara nije dobila, koliko traje ovo govno, 2 godine, nije dobila koronu. I cijepi se i odmah u roku 2 tjedna dobije. Sestra isto tako, ne puši mi kurac. I onda kaže, ova bolest divlja, divlja pičku materi se cijepi s tim sranjem. Pa, divlja jer sad ljudi misle da su svi cijepili, pa se svi opustili, popustili mjere i tako dalje. Naravno da se više ljudi zaražavaju, manje se čuvaju. Ne znam, meni sve to smrdi na kitu, brad, cijela ta. Znači da kažem da... 5 ljudi 2 tjedna poslije cijepljenja dobiju koronu. I zaraz je cijelu svoju obitelj. Znači Riba će kažem da je vakcina kontraproduktivna. Vakcinišaš se, opustiš svi bolesti. Prvih 2 nedelje posle primanja vakcine si osjetljiviji, imunitet je gori. 2 tjedna ti je ništa, mislim, to je taman ono neko razdoblje dok se primi. Brate, debilizam totalno. Moja tetka od te dece 3 puta vakcinisana dobila. Dunja koja nije dobila. Ljudi, da se razumemo jednu stvar, ja nisam, brate... Uči bromu koprive, to se tako kada. Nisam ni za jedno, ni za drugo, nego me nervira prosto, brate, forsiranje. Znači, čim neko ti nešto forsira i nudi na silu, znači, brate, meni to smrdi. A glej, svašta ti forsiraju te da se bebe cijepe sa 6 cijepila. Da, realno, da budeš ti si već primio, da razumeš, da budeš do korone, ti si već primio 7-8 vakcina, razumeš? I više, preko 12 se prima. Ovo, kako ne, je, apsolutno. Bravo. Bravo, ljudi. Jesi ti nikad nema? Luda valja, da mali, dok ti bugove. Znači, 2-1 je bilo. Da plako Simo, brate, osim da si plako zbog mene. Pa dobro,
Bože mili, to se podrazumijeva da se odigrala jebam. Nego Minja namjerno, brate, znači deep, zato što zna da ja to nemam pojma. Pa ja isto tu kartu nisam. Nije, uzeli smo. Nije, ljudi, aj sad, brate, nema, po, znači, nema podmetanja. Nismo hteli prvo da uzmemo Exile, brate, zbog flaga. I uzeli smo... Aaaa, najbolja karta zbog flaga. Ne, Exile mi je najjača karta. Bez abanci. E, jebi. Ja volim igrati Exile. Ali, Zoki, direct map. Čekaj, dokle smo mi došli? Do kraja. Do polufinala. Bravo, Dunja, VP. Brate, igrali ste mnogo, mnogo bolje nego što sam očekivao, brate. Zašto? Da, da, brutalno. Tako da, ono, nemoj... Ovo su mi već too much, znaš, meni je ovo koliko šesta mapa. A jebote, kad sednemo da igramo, igramo po 15 mapa za jedno veče, tako da... Brate, ja ne znam kako vaš gluteus izdržava, ali... Pa, meni kičma propala zbog toga, tako da, ono, eto ti. Želiš i koja je težina pritiska gluteus? A čujem u pozadini ovoga kako priča o vakcini, naježim se, razumeš? No kožilo ti se ježa. Ajde, pirajte vam. Kako si smo ona iz Trenca, brate, kako se zove ona? Ona je bivša od Chandlera. Šta, Phoebe, jeli? Denis. Ajde, može ovo. Denis. A da, da, ona. Šta je sad ovo finale, ljudi? Da, ovo je sad kjedalica, brate. A ko igra? Pa brate, igra tvoj Zoki, brate, i... Čekaj, ne... Tvoj Zoki. Pa tvoj, kako on moj, brate, tvoj Zoki. Alo. Pa igra Zoki? Zoki mali. Mali Zoki, protiv... Nas dvojice, jel? Nas dvojice, da. Dobro, ej. Jesi pizdeo na Skriptexa nešto, to me jedino interesuje. Na Skriptex recije sam pizdio. Nisi, brate. Ja nikad ne pizdio. Vrlovatno je slomio nešto sa strane. Ajde, samo ništa. Samo trenutak, čekaj. Znači, trebu papo biraju Zoki i Mali, jel hoćete Voke? Jel' a Voke, jel' tako? E, da ne bude posle, e, to je rekao. Jel' birate Avokin i zašto ne, brate? Avokin je... Čekaj, ko je birao Voken, pošto je Skriptex napisao Voken? A ne znam, Skriptex je izletio... E, a ko je druga karta, e? Pa, Bioj, nemoj mi se u facu nositi. A koja je druga mapa, e? Ja se zahvali serveru. Da. Šorti, koja je druga karta? Ne znam, brate, kad... Treću biramo, ako bude trebalo. Ja, brate, pitam 20 puta, znači svi pričaju nešto levo. Znači, pustio sam... O, desi veselini je to. Ajmo, Skriptex. Dobri smo, Simo. Dobro je bilo. Ne da ste bili dobri, nego ste me oduševili, brate. E, si ti vidio kako se mi dopunjujem, brate? Pa, brate, znači, kao da ceo život igrate zajedno. Bukvalno, čutim. E, znaš kako ste igrali? Igrali ste kao da si predno 20 godina stala u Balegu, brate, ispred njegove zgrade. Bukvalno tako igrate, brate. Dobro se poznajemo, da se kažeš. Kao na Balegu, u... Ono, noga u Balegu, vrati. Se njoj čini da je Balega Simi je bio zauzet WC pa je morao preko terase. Jaj, bože. Bože. Jevo te otac malodnih dece. Koje ne spavaju u ovo doba. U ovo doba, da. Igraju s tatom TDM upravo. I Bongo, a? Ovo je igra Kendo. Ne, slobodno idem na jump. Vjeteru, ja doću ti sad tamo, ne ide nigdje. Fok i ti je killer, brate. Fok i počeo ozbiljno da nabada railove, brate. Strašno me nasekiru prošli put kad smo igrali. Iznervirao me na onom, brate. Uf, baš me iznervirao, brate. Da me Minje mnogo prozivao. Nije te prozivao uopšte, brate. Samo je par puta rekao nešto vezano za tvoju kilažu i to je to, brate. Gde za moju, ja pričam što za svoju. Svaka majica mu ko topić, ono, do sisa. Jebot. Koliko se volite, meni to strava, vrat. Volimo se kao kolika je Minjina stomačina, koliko se volite. Aj, šta imam samo 92 kila. Ajde, šaltaj, jebem ti snanj. Pa da. Incoming quad, znam ko će da uzme taj quad, to znam sigurno. Ja spektatujem Zokija, brate. Pa naravno da spektatuješ Zokija, brate. Ne, slučajno mi, automatski mi, ne želim. Automatski, brate. Automatski je tvoj kompjuter odabro tvog muža, brate, slučajnost ili ne?
Da, vidio da se može promeniti. Aha. Da imam malo kako igra mali. Kakav su barac. Šta radi ovaj flag? Boga mi. Opasna su kombinacija ova dvojica. Nije, gdje si ti to bio kad si umro? Pedro, ja ne stignem se pomaknut, jebeni tvoj server otpuca dva puta. Kakva izdaje. Jeli, ko ovdje sem Fokija i Vesketa, ili igra još neko duele, ono, da igra, brate? A ja ne, ja bi igrao, ali ne stignem. Igra Tigrina. Igra, dobro bre, Tigrina, on samo duele igra, nego hoću kažem ovdje neko ko je... Jel ima nekog još? Možda mali, ali... Jebote, ne mogu da verujem, brate. Ono, ne stignem jednostavno. Ne igramo ni 2 na 2, brate, ranked. Ne diraj tu Megu, to je moje, ne diraj. Evo ja sam na odmoru, 2 nedelje možemo 2 na 2 ranked. Pa ti si sad na odmoru, brate. Kako si tu uzao 2 odmora, brate, za kakav si ti muflju, Simo? Nisam 2, ovo mi je prvi odmor poslije dužeg vremena. Au, Simiću. To ne trudiš da te otvori, evo. Hoćeš ga provesti na nešto drugačiji način nego inače? Hoće bole ga dupe, brate. Pa ne, nego možda očistiš komp, to što ste pričali malo. Aaaa... Dunja misle neke druge cilje. Ne, uopšte, brate, dajem predlog, ono. Što svi izvrćete na kozio? Ne, nego stvarno si Dunja nekad, ono, mislim... Pa pričali ste da mu ne radi dobro komp i rekli ste da treba se očisti, brate. Brate, znači, strašno. Ono, ja... Short je otro, brate. Što otro, brate, kakav otro sad, znači, tako... A ložiš ko si imao? Pa ne ložim, nego tako pričaš, brate, tako i ispadne, razumeš? Šta ja, nisam... Ja, otro. Ima bio dobar ložač u albanskom tanku, zato što je nizak pa... Ne diraj mi brata Hobita, brate, tako da ono... Ovo je fora iz drugog svjetskog rata, razumiješ. Iz drugog balkanskog, brate, razumiješ. Da, da, da. Mislim, ja kriš ko nimi stare tankove, evo. Paš nađi je albanski, evo, od svega. Brate, nisam ni znao da oni imaju tanki, evo, brate. Baš da je njihovo, no. Nemaju, to je samo ova zaprega. Ne znaju ni oni, brate. Ne znaju ni oni. I podmornicu na pedale. Koju vozi tetra, brate. No je bilo malo jebe server, a? Nada vamo kao idem u kongu, brate, a ono... Otišu u trač. Tirana trač. Da. Kako se sjećam, tvoja draga igrala odbojku za drač. Kakve veze ima ako je dobra ekipa bila, brate, drač. Ako je plaćala normalno. Jedi bre, pogotovo sportisti danas. Ko danas igra, brate, za klub koji voli? Svi gledaju samo pare, čovječe. Pa jebote, nekad je bilo ono, to mi priča mi ćale, ja ne znam, brate. Ja ne znam, a možda se Snake seća iz tog perioda, bez uvrede, brate. Nekad su... Ne, čekaj, brate, stani da završim prvo. Ne, nego je... Nekad su futbaleri... Što jede govna sad već. Brate, nekad su igrači morali da napune 30 godina u SFRJ da bi mogli da idu preko. Ili koliko? 27. Eto viš, brate, nisam slago. Tako da... Ti vam Jeremy mogu odmah da igram. Da. Zamisli kakav bi internacionalni futbal inače bio, brate, da se svi pridržavaju tog pravila. Samo ne bi imalo tu love, brate. Ne, sve u parama, da. Krže lampa, onda igra od duela. I sport i... Da. Zato me strašno, sport ide na živce, brate. Sve što se radi zbog love, to... Ma ne, pa zato sam ja odavno prestao gledati te sportove, nema mi više niko pušao to. Sam već to gledao samo Formulu 1. Ja sam, brate, gledao našu ligu košarkašku, brate, dugo i gledao sam ove futbalske lige tamo između, recimo, 2000. do 2005. To sam se baš uložio, pratio sve. E, tako sam i ja isto gledao onu emisiju gdje je bio sažetak od svih evropskih liga, bilo mi je fora. A onda je prestalo bi... Ma druže, ja sam gledao, dođe vikend, ja sam znao kad je Liga A, kad je koje utakmice, sam sve dogledao futbal, ko manijak, razumeš?
ono. Liga nam se zove League Long. I onda su usrali sve, brate. Ali League Long. Da, brate, Ling Long, brate, jebem te živote usta, brate. Ling Ling Long. Ono, fazonu, Vuk Karadžić mrtav, brate, se okreće, ono. Kao, preskačeš slovo Ž, brate, u, ono. Da. Od muke. Ej, tako. Tupavo vreme je došlo skroz, brate, za sve. Zoki tuče, brate, po svom Storlogu je. Biga od raketa. Zoki tuče, ali zato flag, brate. Flag. Ja tučem foka, razumiješ. Evo ga tučeš foka, mora da ga tučeš kad se ne brani, brate. Da se brani. Da, ono ja se kod da pijem djete, razumiješ ali. Ljudi, a Simo, ti si još čuo. Sere, brate. Ove, fascinantno mi je kod Sime, tipa gubimo 20 razlike od meni. Stižemo i stižemo i znaš. Koliko on zna da smiruje, brate. Sima je tu kralj, brate. Kukom, a imamo i stižemo ih, brate. Gdje sam te zajedno? Pa, nikad se ne znam, mislim gdje su se i može stići. Ma jebote, bog server. Najveća je fora, brate. Jer nekako vodi se opusti i to ti je to. Kad vidiš kako ko igra... Jer smo stigli na 5 razlike bilo na kraju. Kad vidiš kako ko igra, tačno možeš da vidiš kakav mu je karakter, brate. Ko igra nervozno, ko igra smireno, to ti sve pokazuje ko je kakav, brate. Ja sam inače dosta smiren, a onaj Bladeran me uništio danas, znaš, ima poludio sam. Druže, ja sam nesmiren, ono kad trebam da idem u prodavnicu, brate, ne igram Quake, razumeš? I to kad znam šta trebam da kupim, i plus imam zapisano, znači nema sekiracije, ne zaboravljam. Kontaž, brate. I jebi. Ajde ti prvo bih se više da pokušam da teram u minus ti. Neće, bog tebo. Ko bi je ti hvatala? Idi brate spavaj i uđeš mučice po tebi tijelo brate. Stavaj bog tebo, probaj ovo. Da bog da ja doživeo to ko ti brate. Zašto moraš? Kupaj se onda, šta ćeš? Aj, reko šorti, pa zašto moraš da... Idem da se kupam, pa znaš da bi trebao brate... Ponedeljak, sutra, ono. Ne bi bilo loše, onako, ono, tjedno. Pa, brate, pazi, nedeljno, pa kako? Brate, ne diraj. Ne diraj. Ja petkom kad se okupam, brate, cijela nedelja mi ode u kurac. Sjebem, brate, bio ritam. Oj, deca. Evo, svi, mislim, mogli bih još slično. Pa mogu, da. Mislim da... Ne si naučio Snake Bonga da se sam kupa? S 2 godine. Aha, Bongu ima se 3,5. 3,5? Idem maši da ubije muvu smetaj da bi se onaj... Da imao malo mušicu uhvatilo. Šta radite? Oooo, desi bre! Mači. Jesi te ozdravio? Još mi još. Na iskus. A prošlo sam jebe. E, viš ti Banzo, znači mi kad ozdravimo, svi ostali se razboljevaju, brate. To ti je ta fora. A evo ga moj drugar. Moj drugar se razbolao zbog nas trojice koji smo bili bolesti što se blejao s nama. Kaže, pička materina, eto kad me ljubite, pederi jedni. Niste mogli bez jezika da se pozdravimo. Pazi, jeste ga usrali, brate, nema šta. Ne, ja i ovaj drugar koji smo ga zarazili, ja kažem ako ovaj drugi krene se krsti, kaže daće bog, daće bog. Do krajnika, jel? Da. Strašno, brate. To je ona rekla. Nema nam majka kad smo već tu, do toga, brate, došli. Ja kontam, brate, da majk ima određene vikende kad se ošine od alkohola ili neke droge, brate. Pa ga nema. Ono čovjek na jogi ili tako nešto. Normalan čovjek jebac. Čovjek, možeš zamisliš majka na jogi, brate, mislim. Da čovjek kad misliš da je neko nešto ono kao... Pa mislim, ne, u pravu si. Ti misliš da on cigrka, ono, on možda ide na meditaciju sa ženom i... Ma kako da ne... Slušaj, nemam ništa ni protiv... Ni protiv meditacije, a ni protiv alkohola, a još manje protiv alkohola. Ne, samo kažem kontra kao, znaš. Dobro, da, ima fazona. Meditira nozdrvama, da. Od kad moj brat ide na pilates, moram da ga podržavam. Šta? A? I šta kaže ona trenerica tamo, jevi? Od baleta je sigurno bolje.
da. Pazi, ne znam. A vidi, u nadi da će upoznat neku curu. Ja sam pustio Salo, razumeš? I šta, krenuo si na balet, šta? Ne. Zumbu, na zumbu ide. Na zumbu, pa to ima smisla, brat. Hoće da kaže, krenuo je da snima gay porniče, to hoće da kaže. Da. Kao otvorio OnlyFans, brate, kanal mu se zove Bull Rush. Osipno bolje. A što je ovo neki 2v2 turnir, a? Da, finale upravo, gledaš. Koje finale? Finale, brate... Ali Zoki... Zoki mali protiv Skriptexa i ovaj... O jebote, fuck imam sebe. Že Skriptex tvoj neki PFF? Či? Ne kapiram tu foru, brate, šta je moj BFF? Tvoj neki drugar, taj Skriptex. Nije drugar, brate, nego došao dečko da igra tu. Ne znam, možda nisam bila tu, brate, šta ti je... Ma, bila si tu već 3 puta si bila tu i pitaš mi svaki put isto pitanje da me tiltuješ namjerno, znam. Možda nisam bila tu, brate, šta ti je? Da, možda ima provokata. Ej, ali Dunja u fazonu, juče nisam bila tu. Znaš šta, ne nervira me fora, nego me nervira što je glupa fora, razumeš? Što ja ne mogu da skapiram fora. Nisam bila danima na Quakeu, šta ti je, vrende? Nisam ja bio danima na Quakeu. Ti glupa, rekao će da ti glupa. Ne, samo sam rekao da bacim glupu fora. Šta ti rekao? Rekao sam da ti je brat... Ja, rekao ti je da si glupa i da bacaš glupe fore, E, sad sam ljut i sad neću da igram 2v2 turnir, neću. Sad neću da igram finale. Ajde, druga mapa, drugari. Ko je dobio ovu, nisam vidjela Banza me. Dobili su Flag i Skriptex. Ma smaraš pre Dunja, izađi bre. E, taj Skriptex neki Flag i Banza drugar. Da, baš htio da to da kažem. Najbolji drugar. Molten, a? Ajde, Šiljo, stavi istopljena jaja, brate. Moguće, jeboga, bo. Šta Flag i Skripta birajte? Skriptex je rekao Voken. Šiljo, kasniš, imaš lag, brate. Ja sam prvo pitao Ludicu i Malog, zato što su ovi dobili prethodni deč, da oni biraju prvo. Onda je Malog. Brena, lupa Brena. Oće Molten, brate, tako od neki igraj. Brate, ako još jednom na mrtvom Facebooku vidim I said yes, ubiću se majke mi. Ko još proverava Facebook? A šta je I said yes, brate? A Buroz, ono svaka druga slika prste na ruci i piše I said yes ili she said yes. Rekla sam... Vjerojatno ti ona ribica što imaš u stanu polajkala, ušla na Google, pisala kao za ruke pičke matere, sad se stalno to ukazuje. Ne bre, ovo su prijatelji na Face-u, tipa ono, brda klinaca, moj godišnji gledan, koji vam je kurac bre, imate bre 12,5 godina pička materina bre, tek sam počeli pušiti cigare, već se udavate. To ono... Jebi, kad ne postoje drugi način da jebu. Evo, kako ne treba pjeskat, zapros. Dobrte. Ima se oženio, čim je propušio. Jebot. Pazi, Zoki hoće ovaj bre, kako se zove, Bunny Hop sa Vajzorom. Zamalo da mu uspelo malo pre. Ajde, HF, drugari. Znate vi da ja na Molten uvek dobijam jedan tisti spawn, brate, nebitno koji mod igram i... Kao da sam zakupio taj spawn. Da, meni tako znam biti tipa na korapte, uvijek kroz cijelu rundu me na istom je spawna. Ili bar na istom djelom mod. To mi je neshvatljivo skroz, brate, kako, na koju foru, ono. Pa nemam pojma. Ja samo znam da uvijek spawna kraj neko ko ima quad ili ono, kraj dvojice protivnika. Kao da po imenu stavlja spawnove iste. Zato što nismo igrali protiv Snake-a i Pere. Eto ti sad. Kar bi vas Pere namučio, ili to hoćeš da kažeš? Jes! Pazi, ova Dunja buli, brate, tukla bi malo dete, strašno, brate. Strašno, brate. Nije nego su prošli put želeli igrati s nama, a Sima se upošio već izašao iz Quake-a. Sećate se. Neko bi rekao da ne voli djecu. Nisam ja ti. Dobro, nemojte da eskalira ovo, brate, samo sam se šalio, jebate, ko je on kurac. Ko se šalio sa čime? Pa oko male dece i to, brate. Jebe, bez... Ajde, bez... Koliko sreće.
Znači, ne loži se tu s tim raketama, LG nešto, levo da se... Znači, brate, kako ja nikad ne gledam vas dvojicu kad igrate duel, mladi, mislim da je do jaja, znači, brate, zabava. Znači, Lakers je osvojito ovaj prvenstvo ove godine, toliko sreće. Ma, ne loži se. Od Nuggetsa sa 700 razlike juče. Vidi, ni ne gledam meč, ali Foki, mogu ti kažem da ti gubavac jada, ne možeš LG u ruke da uhvatiš, tako da ne znaš da se loži. A, ujebote, kakve reči. Ti mi nešto kažeš, ti, od tebe veće ništa da čujem. Zašto baš gubavac, mislim, to je malo preteška reč, brate, za Fokija. Lepo razdijalko. Dobro, izvini, Kripple, okej, onda bolje. Mogu se i, kaži, ne znam, Omikron. Ne smeta mi. Rekla ti da nemaš ruke, to mu je rekao. Ne, vidio sam njegov dick pic i ne može ništa da me uredi. Kaže, ako mi se još malo smanji kita, morat ću se deći da pišam. Toliko sam vrištao, brate. A vi piškite stojeći? Aj, oj, vrat. A umri pacove, jebe. Ma, tebe, ne loži se, bre. A, daj, dobit ćeš po pički. Vidi, jebe ti se. Ma, dobit ćeš po, da ti ne kažem čemu. Nemoj da mu kažeš. A ne, nećeš pogrešiti to što kažeš. Da, nemoj da mu kažeš. U fazonu su, upucaj ga sad, vrat. Sezona lova na patke, vrate. Pacove. Sezona lova na zeče. Jebem ti. Ladno, imam tih crtača od uška do uška, brate, na kompu ovde. Drugar je nekad skidao to. Da. E, gledaš patrolne šape. Kak je patrolne šape, brate, pa to je za ovu decu danas, brate. A Šarti, brate, što se ti na streamu čuješ do jaja, a ovde se čuješ kao iz bureta? Pa, brate, zato što tamo sam stavio filter, ovaj... Brate, filter ne pomaže oko ovoga kako se ti čuješ, ne zajebavam se. Ovo meni je potpuno nejasno. Šta, drugačije se čujem na streamu, drugačije ovde, šta? Da, na streamu se vrhunski čuješ, a ovde se čuješ kao iz bureta, kao da koristiš webcam, ono... Nemam pojma, brate, ne bi trebalo... Isključeno da pričam na dve različite... Ne, nije, nisu dva source različita, brate, nego... Čakaj, dvi, možda je ostalo... Da li je ostalo, brate, u glupom ovom, brate, jaj, kako stavim. E, nemoj da se sjediš, bolit će te glava. Ne, loži tu sam, puca rakete i kao, nisam sebe ubio tri puta. Da li je moguće, brate? Kako se sad čujem, Banzo? Sad se čuješ super, brate. Pa zato što je input u ovom Discordu, sad sam instalirao Discord večeras, brate. Ja lepo kažem. Jebika. Znaš ono, najbolje sebe čujem direkt, ono, od usta do uvet. Kao fazo, ne vidim razliku, bre. Nemoguće. Ko što smo imali jednog... Naučnici bi rekli da su ti glasne žice u grlu, brate. Ne, slušaj, ovaj jedan drugar, brate. Ono, tolke uši ima da smo ga stalno, brate, zajebavali, ono, u osnovnoj školi kad treba da odgovara kao... Ako ne zna odgovor, nek šapne sebi na uvo, brati. To je toliko glupa fora, ali on se uvek drko, brate, zbog toga, razume. Kad god mu kažem, a svi su mu to pričali kao. Brate, ne znaš, pa šapni, brate, je. Šapni sebi. Kao. Vere, smo ne znali semafor. Koga, bre? Vede. Semafor? Što semafor, brate? Ja, meni isto bila glupa fora, ali ima je bila svešta. Ali zbog čega? Pa imao sam jednu uvo. Malo klepavije nego drugo. Dobro, kak' je već to ima sa semaforom, brate, ne... Da, kad kažeš malo. Malo, stvarno, nije bilo, imam slike. Fakt, ako potrči ono, odvoji se od zemlje, na primjer. Da. Ali je zemlja, pošto je samo jednoga kočiš. E, da, i sad to što je manje klepavo, to je kao prolaz, a ovo što je kao klepavije, ono je kao stop. Eto, to bi bila fora, svi korištene sve. Gdje imaš fora? Foki je fora, solid, da? Da. Kvalitetno. Minja, odaj tajne kako je bio bullied u školi, bro. Koliko dugo su te zvali semafor? Pa su tamo dvojice neki debila. Pa do prekjuče, pa su! Kamera se vraća na jutro, sve desi semafore, znači. I eto je novi nik, kao. Brate, imali smo jednom hemiju i taj drugar, ono, stalno je zajebavo nešto ovog našeg nastavnika iz hemije, stalno ga drko nešto. I ovaj njemu kaže u fazonu kao peri uši, kao, znaš. Kao, da čuješ kao kad, ono, kad te opominjem. I tek ovaj jedan drugar koji sedi s njim, kao u fazonu, kao... Pa profesore, znate koliko njemu tu vode treba, brate? I ono, stalno ga ložili, stalno. Baš mi to bio, ono... Baš mi to bilo slaba tačka. Baš ti bilo smješno, da. Smiješ se, brate, klasika. Smiješ se sam sebi, a ne njemu.
Pa teca su zla, brate, ono, teca su zla žešća. Ja baš nisam dobar u tim forama, sad kad premotam film Buraz, jedino ono što sam sprdao drugara koji isto tako klempav, sam mu rekao da mu jebem celu familiju i klempavog brata i klempavu majku i tako. Ali to nije fora, kapiraš? To nije fora, to je uopšte nije smešno, uopšte nije smešno bilo, razumeš? Kako raketu dade čovjek, brate. Su svi klempavi, šta? Da. A dobro, sad jebim. A baš onako krvnički sam mu rekao jebim ti brata onog ušatog. Nije lepo smijati se tuđoj nesreći, ali ko nije lepo smijati se tuđoj. Znaš kako, ipak je malo smešno sve kad razmislim, brat. A tebi sam. Dobro, zavisi kakav je čovjek, brat. To su tako zvane minjene fore što samo njemu smeš. Ako ga zajebavaš zato što je govno, brate, ne treba ti fore. Slika baza sa njegovim bratom u krevetu. E, priznao sam tvom burazeru, razumeš što sam gej. Autovo se. Pa dobro, to je okej. Na, brate, sve... Znači vamo! Evropske vrednosti, brate. Pacove! Je, brate, koji je rezultat na kraju referenduma, jebate? 60% za Vučića. Pardon? Ne moguće. Kakav referendum, brate? Samo je 30% glasalo. Neće da boli! Nisam ni znao, brate, da je to dok mi neko nije rekao. Neće da boli! Ja sam znao, samo nisam mogao da ustane. A do 8 ste glasalo. E, imao sam obavez. Koliko se glasalo? 7 plus 1. Ja sam mogu da kažem da ovde poprilično flag njih mrče s ovim overstekom, vrat. Imali bi jedno 6-7 više razlike plavi, vrat. E, zalec s tim tvojim shotgun. Čekam te ovdje, razumeš, posedeo sam. Beda. Kiza u fazonu, kazniću te zato što si se jumpovo, vrat. Zoki odvalio, ajde mu daj vajzor na ovoj mapi. Kad Zoki nije odvalio multimate? Pa da, još sa vajzorom. Vajzor je mama, brate, čemp. Dođi vamo da ti šapne nešto. Je, samo ga ja ne znam. Ne znam ga igrat ni malo. Podijelom ti je reo. Jebno, pozdivni. Pazi ovu dvojicu, brate, sa ovim žabama, jebno. Da, da. T-rex šmrljavi, brate. Da ti te stiču. Opet ti drugi. Nemam ove kjete, nemam više. Vjeru, jedan si me stihao. Nastilnički. Ovi baš, brate, ono, rešili da se muljaju. Pazi, deveti minut, dva, ono, na pola fragova te, brate. Zamisli da igraju Blood Covenant ili tako nešto. Da, još gore bi bilo. Hvala ti. A što smo Veski i ja pre neki dan usrali ljude, vrate, 5 partija, 2v2, 5 pobjeda. E, da, oni posljednji likovi su mi slali poruke, moramo revanš, za malo smo vas dobili, ono 30 razlike. Hahahaha, sajebalo. Čekaj, ali posljednji je bilo ko Raptid Keep veše, tako? Dve smo igrali partije sa njim. Usrali smo ih, brate, na Blood Covenant i na Raptid Keep u fazon, nisu imali, znači, nikakve šanse. 20 razlike ih dobili. A čekaj, šta, TDM, običan ili šta? Ili 2v2 ranked, da. 2v2 ranked, da. I šta, ovo će uporno revanš, a? Da, šalj mi poruč, ne? Kad ćemo revanš? Nekom, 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 kaže, revaš, na Corrupted Keepu, sine, ne da smo ih raslinili, ne možeš da veraš. Čak kaže, oće još... Zbog mi ide Blood Covenant. 3 levela. Jeste, 3 levela popi, stvarno. Pa, brate, možda popi koliko će, kad ne znaju da se spuste tamo i da roknu onaj... Neškim overstep, da. Mislim, ne znam kako im nije palo na pamet do sad to. A Flag samo vidi ga, brate. Samo trpa. Da. Koliko vočka za piliće, vrat. Malo. Ne mogu da se u rundu to nisi daš. Slobodno, neće li što se desi. Jebeni. Zostavljati glavnama tvoje mapi.
Šta igrate, ok, bro? Dva, vidi, 2, 152. Da, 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 brate, odvratno, brate, odvratno. Bukola. Da, igra flag dosta sa Galenom. Tomo je možda glavni champ, po meni je za ove kompetitivne modove. Ja imam jedno 16 partija, brate, sa njom. Da, ja nemam ništa. Pa. U, ide naša. Lizni taj po, džubre. Šta? Brate, volao bi da gledam to, brate. Ne, smešni je van konteksta, iskreno. Guntam, brate. Lizni taj pod, čipre. Kao ono Ron Jeremy, brate, i nemam pojma. Flagman je umro zadnjih 5 minuta, sad tako umro bi. U fazonu, a zašto bi, brate? Pazi rezultat, ali se kidaju, brate. Kojim se, kojim se. Čekaj, prvo su pobedili Skriptex i Flash. Da, da. U, dođi ovamo! Dođi vamo! Gito ovama. Ja, ga tek je sad skonto, znaš? Da, sad će malo drugačije da bude meč. Sad će Kiza to da gasi. Ne, dođi vamo! Ne. Boga mi, čupalo do samo kraja. Ali ova Sorok, brate, kad ti stojiš ona oko tebe, napravi krug dok ti stojiš oko tebe, se okrene, brate. Kako ti CPM čempovi, brate, ono. A još je gore kako sa slash ide oko tebe, to ne moš ništa. A onaj anarki mrljavi, ne moš da ga pogodiš. I sa čim. Što kaže ovaj, ono, onaj Fecality, brate, igra, on je elite elo, brate. Znači, ono, odeš kod njega tamo, on 100% anarki, brate. Da. Jeste, samo anarki. E, a kad slojiš od toga... Mislim, treba ga naučiti, brate, razumeš, ali jebeš ti to. Vidi, ovo nije... A jema se ne za naučiti. Anarki je laga za naučiti. Nemoj me jebavati, jebote, server. Kontam da je fora čovjek nauči jedno 4-5 čempova bar da igra, brate. Ono, uvatiš jedan, pa muljaš. Bilo, jesi nesta s mape? Nijedan pravi za čovjek i to. Jo, šta je ovo? Pazi ovo, brate. Ajde, nemoj me jebao. Daj, opet si umri. Znaš ti si to tešno. Tešno. Dobre, ne da se Zok isprovocirati, brate. Sad će da ih izbuši ovde, jednog i drugog. Bilo bi lepo da se igra treća mapa, a? Da, bilo. Mislim i da hoće čak. Sad su pušovali malo, samo pokupe ovde heavy i to je to, brate. Kako Zok je iskusno pokupio sva oružje, ništa ostavio nije. I još će ovo da mu uzme, neće. Ne, skoro. Skoro. E, još kad bi uzao heavy, kad bi se sjetio. Ko je ja i Banza, onda igramo 2 na 2. I on ide ispred mene, pokupi mi rakete, struju, megu, sve, brate, razumeš? I to ono rotira, brate, ide u krug i sve ispred mene mi skupi. Radite rotaciju. Evo, pozvano, aj, brate, ostavi nešto. Pa znam da nije sebično, nego, brate, ono... Opa, igra sa treći. Dajmo sad. Top, it's gonna be fun. A tu isti ko timer, ja sam mišljao ove hitovali su fragmenti. Da, na vrijeme su još. I sad kao, koju će u mapu kao longest yard? Ajoj, ne, ubili bi. Zar nismo gledali. Ili recimo Burial Chamber, brat. Ne nađu se nikad. Ili onaj lockbox. Da. Lockbox je još okej mapa, vrati. Šta ćemo da im kažemo? Exile da im zavučeva. Exile. Ajde. Nemo, flag me će da obriši igricu. Ne, flag je rekao... Ja ne volim ni da gledam, brate, tu mapu, a ne da igram. To je strašno. Pa, ne voli niko. Što, nije loš Exile? Pa jedino ako si mazohista, brate, i voliš da se mučiš po mapi, ono, nemam pojma. Hoćeš, veće da igramo neki ranked. I korupe ti si. Ajde, samo da razvalim ovoga u jednu partiju, pa može. A to znači za 2-3 minuta. 5 minuta, da. A neći li 5 minuta, pošto već jedan 10 fragu. Koliko strada, vrati mi. Budimo realni. Budimo realni. Jebaću te, vrišta ćeš, ti to znaš. Ti to dobro znaš. Ej, ali ono, brate, pustio sam onaj stream i pustio sam polako da bi vidio neki
potez, nešto. I kad sam nas čuo kako slušamo, rekao, brate, ja moram da slušam ovo. I smejao sam se, znači, kao mentol, ono. Ono, kad si slow down. Da, kako odvratno, brate. Debra, znači, ono. Znači, kao po, ono, ne znam. Kao posle 20 buksnira, znači. Da, brate. A najjača je fora kao nešto, pričamo ja i Banza i odjednom ubacuje se riba sa komentarom iz meča, mi pričamo ovako nešto, znači delo je kao situacija gde dva pijana lika, brate, pričaju, a treći koji sedi i gleda ih, i ono u fuzonu kaže, prošao auto, skroz random. Da, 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 prošao je auto, brate. Zorane, jel si video ono malo pre Zoki? To, to, to. Koja ludnica, brate. Mladen i Zoran, brate, dežavno dva pijanca narkomana. Tako, mislim, ono, zakrivljeni ko banana, brate. Da, eto mi bila narkomana. Mislim, ono. Kako te razumiješ. I onda se ubacuje Dunja, brate. Brate, dosad mi se zvižu s tim kurče. Jebote. Vrištanje, brate, vrištanje. Mladen i Zoran. Maki i Zoki. Pitka materna, evo, baš si poludio. Mi se tako sprdove, ja sad uzem pozovem drugari da mu kažem, koji se zove Saša, ja samo kažem gdje si Zorane, on će kaže gdje si Mladene. Da. To. Interno. Mladen i Zoran. Jebote, kakav je anarki od malog, vidi ga, brate. Lepri konj. Da, da, da. Šta Magica upravo govori excellent, impressive, killing spree, šta je ovo, brate? Jebote, zvuči kao da igraš Unreal Tournament, je. Se sjećate, brate, u Unrealu što je bilo, ono, kad počne da vrišti lik, brate, kad kreneš da ih slažeš. Ma, kurac, jebote, proviri mi oko. Počne da pleguje lik. Da, bukvalno, ono. Quad kill, multi kill, ultra kill, ne znam, da, brate, da, ono, da, da, milion, da. Brate, kilo. Double kill, triple da, kill, da. Ultra kill, holy shit, da. Monster kill, na kraju. Da, da, da. Dobro, redeemerom kad ubiješ celu mapu, razumiješ. Da, da, iskopaš i onda ceo, i onda ceo Balkan, brate, ceo Balkan community, jedan šestice, brate, uzme te soundove i baci u svoje servere. Eto, viš. Jebi ga. Pokvari sve. Umri pačove, yes. Jebem ti. Ne možeš ti, brate, kad u onom CS-u imaš samo affirmative Roger Death, brate, go, go, go i... Ali oni zvukaju koliko su polni. Sad god kaže... Ko Cartman, brate. Fuck you, Jay. Fuck you, Kenny. Da. Fuck you, Kyle. They kill Kenny again. Ma, kurac, jebote, bog. Oh, Žižek! Jebote, li kreira meč ili šta se dešava? Ko da traži server na mesec, urate. Ja pokušam da nađem bilo kakav game, samo malo da se ugrijem, ali neće. Tako da odgledao sam... Mislim da mali nije tu, brat. Odgledao sam... Expanse, brate. Ajde, Bamzo, da provamo da dobijemo neki... Aha. Hajde. Custom. Tako da, Simo, mogu da ti preporučim, ako nisi gledao, da gledaš, brate, okej. Nisam još uvijek. Baš je ono... Dobra je fora, ima jednu centralnu priču i da kažeš jednu, ono... Sideline. I sviđa mi se. Mislim, meni se sviđa, ono sad. Jebem li ga, nisam se nadao da je tog tipa, ali... Dobra je. Simo, kad ćeš krenuš da igraš Witchera, brate? Da igram Witchera? Da, trojku. Nemam pojma. Ja mislim da bi se ti zaljubio tu igricu. Pa, vero. Znaš ti, Banzo, da sam ja skinuo i instalirao i prvi prolog onog gde ona trenira ovu Siri malu tamo na onom i skače po onom drveću, da. Brate, što traje da. 25 minuta i uzmem izbrišem igricu. Pišam se, brate, na ono. Mislim... Pa ti si lud. Pa znam, kontam da je ono, da jeste draž, da jeste fora, brate, nego sam skroz ispao iz tog, ono... Iz tog veri fazona igranja igrice. Veruj mi na reč, malkice strpljenja ti treba, ništa više, veruj mi. Da, Witcher 2. Witcher 3. 3. To je 3, uopšte nije teško. Ne, nego on kaže da mu je dosadno bilo na početku. Nego oni prolozi, brate, movie, oni reko... Ne, ali problem je što, ako, jesi igrao 2? Nisam.
A pa to je problem, igraj dva prvo, jedan možda preskočiš, ali igraj dva prvo pa onda razumeš malo bolje, razumeš... Kec je stvarno garbič, da. Da, Kec je stvarno garbič. Da, Kec je... Kec ima to su mi svi rekli, jebiga. Isto ovaj ali, kolega jedan s posla fazo, nisu to kaže, odigraj prvo dvojku pa onda trojku, kao isto. Ja sad, brate, igram Red Dead... Bujebote, Red Dead Redemption 2. Ono, to je jedina igrica koja može parirat meni, što se tiče kao svega što imaš da radiš ikada, razumeš, ono, nenormalno mnogo stvari možeš da radiš. Side questovi su zanimljivi, ono, nije ti dosadno. Da, kad naprave svet tako, brate, ono, da imaš milion side questova. Znaš koliko je immersive, ono, stvarno, igraš i uživaš. I pre svega grafika je u Witcheru i u ovoj, u Red Dead Redemption 2 su ono. Bruka. Sobno su igre gdje je ono, Red Dead izašao pred 3 godine, a Witcher tipa 6 godina. Pred 6 godina, da, tako je. 2013. je Witcher izašao, ili ne, 2015. E da, ne znam ljudi, jel neko video ono tamo što sam, kako se zove, na grupi pisao ono, kao Fall Guy, ali Bro Fall se zove, free igrica i vrištanje, brate. Znači, bukvalno je ono da uđe, da uđe nas desetoro i da crknem od smeha, brate. Moš. Baš je, se sigro. I kakva je igrica, ti se sviđa? A mene pitaš? Možda prođem. Bolji nego Fall Guys. A bolji nego Fall Guys, da, šta ja znam, onako malo dješi, ne znam. Ma dobro, jebeš grafiku i to, nego igrivost je baš je zajebancija, smijanje, razumiješ? A da, vjerujem si, baš ono to dobro poredo. A pazi, ja kad sam odigrao Witchera, znači prvi plan mi je bio da vrbujem ljude u sektu da igraju Witchera, znaš. I bukvalno kad sam krenuo smaram ljude, brate, znači ono dva most unlikely lika su ikada igrali Witchera. Igrao je Mare, Crow Marko i Flagma, na moju preporuku. Bojice su se oduševili, a osoba za koju sam najviše mislio da će da igra, Sima, jel tako što Sima voli RPG igre, on nije iz fazona bio da igra. Ne, ova dvojica, pazi, Crow Marko da igra Witcher 3. Ej, Banzo, by the way, skinny Outer Worlds. Jel to ono što, to je beš od Elder Scrolls-a nešto, ne? Ne. Fallout, svemir. Fallout, bravo, da, Fallout, da. Napravili su ono, likovi iz Obsidiana koji su radili Fallout New Vegas. Hoću. Ali je drugačiji, ali fantastična igra, meni je bolje nego bilo koji Fallout. Isto ono, hoću. Daleko bolje nego bilo koji Fallout. Na Keca ću skinuti, veri mi. Meni se svidao bio Fallout kao koncept, ali ga nisam nešto sve DLC-eve ako možeš, pošto su i DLC-evi su do jaja. Hoću kad pređem RDR 2, pošto ovaj fazon uzima 100 i nešto gigabajta. Ja hoću da igram ponovo, razumeš, Outer Worlds, pošto nisam prešao ove sve DLC-eve. Ja ću opet da krenem Witchera, brate, i čim završi RDR 2, verovatno. Da, Witcher, ja, i meni je dvojka bila fantastična, meni dvojka može čak bilo bolje nego 3. Nekako nisam mnogo zalazio u dvojku, ne znam zašto. A meni valjda što mu u tom trenutku nije bilo ništa drugo da se igra, razumeš, i nisam igrao Quake. A brate, nisam ima to i to, ima određene igrice ti legnu u tom momentu, brate, razumeš. Jep, istina. A pazi, ovo ti je znači, znaš kad ono i dalje, brate, igrice izgleda fantastično, iz 2015. Da, i DLC, brate, jesi igrao sa DLC-em ovaj za vampire? Nisam, ja sam igrao vanilo, samo kad izašlo i to. Moraš da igraš DLC, pošto su bacili celu novi section ovaj mape koji izgleda skroz drugačije. Znaš kako ceo, znaš kako ceo, cela trojka izgleda onako murky, ono, kako ti objasnim, sivkasto, kao da si izašao ono u Leštane na jesen, razumiš, e tako. A ovaj... Ili pančao bilo kada. To, ili pančao bilo kada. A ovaj, kako se zove, DLC izgleda kao da si izašao, ne znam, ono, sve kao neka idila i francuska, pošto jeste rađena. Aj, pošto jeste pravljeno po tome, pazim. Jo, dobro. Au. Ćao. Ćao. Sutra. Ćao, ćao. Ćao. Crveni vode, a? Zašto ovo neće da mijenja? Jel mijenja, brate? Ne mijenja. Bole ga kurac. Meni mijenja. Jel ti mijenja ili ti mijenja? A opet ih ovi razbijaju, a? Nije proziv kako kažete, nego kao minja. Pa ja sam skonto, ne znam da li je on čovjek skonto, brat. Pa mora provarim, nego da ne bude neka. Moje, fore su ti postale ono da moraš malo da šiljo, da prvo uključiš mozak pre nego što je, znaš. IQ, brat. A nije kod tebe problem, nije kod tebe problem IQ, brate, nego problem... Ne, problem je kod ljudi koji... Sve ostalo je problem. Da.
ispod minje, bože, sače. Okli, znači sam rekao ja. Ome nije se prekšalio kada je rekao da mu ovo najbolja mapa, vi 15 fragova jeba. On je to grindovo vežbo, razumeš kad je... Zainatio se onda, vrati. Je, kad je izgubio ono, mega se zainatio, da. Izgubio frenda. Da, ali je naučio mapu. Ko je to, to je baš priča, ono... Baš, vrati. Srce parioj te. Mislim, ko bi rekao da će to tako se završiti? Znaš da je mala nevesta snimljena po toj priči. To jest, nije srce Parevića, a rekšno Parević. Čekaj, a ko je tu nevesta? Mala nevesta. Ko je nevesta? Ko je tako zove ona indijska serija, e? Neka stara, bro. Ju, koliko ovde Zoki naprave damage, ali ne vrijedi, ovi se krpe, brate. Samo su zajedno. Menja, jebem ti mamu i kompa. Kad bi svima rekao, stižemo ih, ne vrijedi. Jebi ga Sima i kad ima dva fraga, on kaže stižemo i vrate, bole ga kurac, razumiješ. E, a Voken je baš bio slab. Mislim, slabo krenuo. Pa, zato što je uzao Vajzora, čovjek. Njegov najslabiji champ. Nije, njegov najjači, brate, champ, ali ne može da igraš Voken sa Vajzorom, brate. Mislim, ako protivnici imaju ono nešto što diluje damage, abet i... Vidi, mi smo dobri na Blood Runu i sad ja kao dal Blood Run, dala Voken, rekao ajde, gledao se već Blood Run, rekao ajde više Voken jer se nije igrao. I sjebem nas. A dobro, nema veze šta. A šta pali Vajzor? Ja sam igrao iz Blood Runu, igrao i jade do jaje. Ja sam bio ono u početku reku, brate, ovdje će na Blood Runu, sad šilja, još uzo ovog, reku, sad će tu gaženje da bude, ono. Uzme vam jedan power up i... Boris, brate. Mi smo to počistili lagano. Bukvalno, ono, nismo ni osjetili. Da. Da, baš je lagano bilo, da? Mislim smo bukvalno s botovima da se zagrevamo, ali tako, ono, nešto smo komentarisali, ono. Ajde, nema veze, malo. Slavit za vas. To je ko što ovih dana zajebam Ćaleta, ovaj, igramo onaj kontra tablića i onda džigerišemo jedan drugog, znaš. Ko je to dizanje pritiska, brate, njemu, ne možeš. A najveća fora, lik igra online šah, znaš, i sad ono, dobija, krene da gubi, i onda kad krene da gubi, ja vidim da se iznervira i onda, mator, ja igram, hahahaha. Da ga dopriš. Da, dopunim ga, brate. I poče se žali čovjek na glavu da ga boli, brate. Ajde, idi u kurac, brate. Zajebio. Kaš ti njemu Quake? Da, čuti. Ne daj Bože. Znaš ti da je par puta kad je bila pro liga, on dođe tu, znaš, kod mene. Kako gledaš? Kao šta gledaš, kapr? Kao evo gledam ima, rekao, pro liga. Što su to kao neki profesionalci kao igraju, preko da. Kao aj sad neš malo ti objasnim. I sad krenuo je njemu da pričam, znaš. Bez zazanje, krenuo je njemu da pričam. Kako je više ovo dva protivnika. Imaju, rekao, drugačije ove šampione koje biraju, svaki ima svoj specijalni apil. On gleda, a čovjek, brate, 72 godine, razumaš? Znaš, no sad ja objašnjavam njemu, brate, ono. Rekao, viš ovde, moraš da napraviš rotaciju kad pokupiš meku i armor. Smeš. I ga otišao u detalje. Ja ga usro. Ovo, gledaj, princip Quake-a nije toliko jednostavan je princip, samo vještine treba da ono, da... Masteraš. Budeš savršen u tome, da, ali za naučiti je tehnički lagano, jednostavno igra. I onda čovjek zaspao. Ne, nije zaspao, nego ono u fazonu, njemu nije jasno od svega toga šta se tu dešava kad se to, znaš. Ne vidi on to ko mi jebi ga. Na prvu, da, normalno. Ko ono detetu kad daš, brate, da gleda onaj kalidoskop, brate, kalidoskop, šta on vidi tu, ne vidi ništa, vidi samo da mrda se nešto, brate, razumeš? Tako da, on je u tom fazonu. Da. Šta je kalidoskop? A ono sranje kroz što gledaš pa ti se ono iskrivi sliku na šest onih. E? A jebo, googlaj šiljo, jebo ga, miš. Znači, ko neka tuba u koju gledaš, ima neke leće koje ti, ono... Prelama se svetlost, brate, i... ...polja od slike, tako nešto. A šta je leće? Leća, bolje. Očivo. Sorry. Pa zonu šilja kao šta su leđa, jebo, nemoj me jebati. Nemoj me zajebavati, brate. Boga mi crveni ovdje će, brate, da ovdje priveluju ovo, gotovo.
Dobro. Kad sam ja vodila Luku kod očnog, sa 2,5 ima kao obavezan pregled po knjižici nekoj. I sad ona njega pita šta je ovo, šta vidiš ovdje, on sve odgovara i ja rekao izvinite, a gde je to? Kaže da možda mama treba da ide kod jebote. Znaš ono nešto istripovano, nije neki, ne znam, kroz ne znam kako šta je. Tipa ono, ovo je zvezda, ovo je ono, rekao gde vidiš zvezda. Boga mi sad Kiza ovdje će napravi, brate, ono... Opet, stigne se to s jednim power upom. Još da je čuo da mu je ovaj blizu. Kako se ustro sad, treba da skoči tamo. A. Da, da, a jer jednom pao. A da. S jednom. Da. A. Ali vidi, pazi, Aizen se dere, a ima ga ukupno 120. Pa je... Jebi ga nemački peder, brate, razumeš? Perčina, ono, mora se deriti. A to nikad ne znaš kolika će ono umrijet, baš... Okej, okay, malo mu je duži, onaj krika je slaba, ali ono, baš se zbuni. Vidio, negde sam gledao i neko je igrao duel od ovih profića i kao klipovo je deo gde je on BJ i ubija Duma. I u isto vrijeme se ubijaju i to je vriska na mapi, razumeš? I Riče. Da, da. Da, ono, vriska na mapi, brate, koliko vrište jedan i drugi krik, vidiš. E. Baš je ono... Iako će neko, Doom, će neko ne 2v2 sa mnom i sa Perom. Čekaj, gledamo jebote finale. Ja gledam u finale, idem da ono, šlafenzi, brate. E da pitam. Dej. A Pera ne ide sutra u školu. Da, kasno je, kako rastu, brate. Kao Pera ide u školu, ali ne želi ujutru. Kao igra u školu. Pa spavat će u školi koji su ostale deca. Stvarno da sutra ide u školu, da? Dobre, raspun, da. Koliki vam je to raspun? Da, ja baš jedno kažem, brate. 21, da. Ti siguran? Kao ono, sad zovu ga sutra, kao pa 10 u školu. Kao tata mi ne tero da igram Quake sinoć, pa ono. Streamujem, batalio sam školu. Obratite se, tati. A 24. Jel' vidi neko rezultat ovdje, a? Da, da. Rekao sam ja da mogu oni stići, to sam rekao. To što kažu, Sima je previše optimističan. Joj, Zoki. A malog ima dinar i pol. Jel' da se nadovežem na ovo šilju ili ne? Ne, bolje ne, vrati. A da nije glupo, vrati. Ja sam mi htio na leće da se nadovežem, ali ovaj. Da, ne. Šta ide na leće? Smeće. Jebote, koliko si ti glup, dečko, to je mene boli. Ja doživljam svaki put transfer bla, majke. Šta neće? I glup, i glup. Minja ima onaj slušni aparat, znaš ako su imali prije onu trubu koju drže na uši. Koliko si Minja dao za aparat? 150 eura. I kontam da ne nosiš, bre. Kako si ti? 150 eura. A što, brate, ne koristiš? Ovo što je stranje. Šta, ne čuje se ništa ili šta? Kao da imaš najgori mogući mikrofon i najbedniji, najsiroti mogući zvučnik, brate, u njemu. I to tako zvuči siroto. Tako zvuči siroto. Znači ne možda veruješ to. A Šilja u fazonu, neću stereo, hoću 7.1, gledaj kolike pare sam dao. Hoću Harman Kardon, brate. O bose. Da. Mislim, verujem ti, nego mi je ono... Power and Wilkin. Uvidi još i dobit to mi. Ajmo Zoki. A Zoki proradio, bre. Lek će da izgori, bre. Ne, vi ovoj trebao je trčat prema tom keltu, joj. Mo, stigo bi da je samo trčao ravno. Da. Jujujuju, čovječ. Me jasno se uznoio, ali oni, bre. Jednom šampion, uvek šampion. GG. Bravo, bravo. Kakav comeback. Ali sa U. Dobro bre, Šilja, ne moraš svaki put, bre, Šilja. Nisam čuo šta, smeće od skejla. Evo ga, i opet će sada popizdi, brate, izbrisat će igricu, jebaće na mamu ako dođe ovde na kanal. Izvini, a Sorlag? I Skriptex je igrao i skejla i Sorlag, ajde pusti. Mislim da mu je skejl veći problem. Mislim da mu je, što je najveći problem? Gupitak. Game mu je problem i bio igro jedno vrijeme sa Sorlagom da vježba CPM i onda skuži da mu je ovaj ability za kurac.
Bravo, bravo, GG. E, svaka čast, ovo zadnju ste izvukli, ono, iz 10 razlike, bravo. Ko želi... Ja ću profi igram. Ko želi još jednom da vidi. Jako blizu je bilo. Jel se igra grand finale u bo 5 ili? Ma ne, ne igra se bo 5. Ma nije mi rečio da je bo 7. Kako igraš, jebote? A ovo nije mi, pola railova mi nije, jebote. Kojiš pogotovo na ovo jebeli zbagano scale-u. Svaka čast. GG. Pazi, imali smo 3 meča koje su 2-1 bila, tako da... Svaka čast. Svaka čast za balans, nema na čemu, nema na čemu. Ajde, sljedeći turnir će da sve od sebe, eto, obećaj. Da. Kao sad sam igrao samo sa mišem, jeli, ej. Da. Sad igrao samo s mišem, kao tastatura mi se kvara. Aj, laku noć, momci. Laku noć, laku noć svima, ljudi. GG. Aj, laku noć, GG's. Ćao, GG's. Spagano.